Dobar dan, dobrodošli na Osječko-banjičku školu. Danas ćemo u saradnji sa Južnim vestima organizovati i održati okrugli sto na kome ćemo govoriti o krivičnim postupcima koje su policija i tužilaštvo pokrenuli protiv javnih funkcionera. Ovo je tema koju su Južne vesti istraživali i došli do određenih podataka na lokalnom nivou, ko su ti ljudi i šta se to u stvari dogodilo. I ideja je bila da ovu debatu pokrenemo u nekoliko gradova u Srbiji. Današnji gosti na tribini su gospodin Radovan Lazić, zamenik apelacionog tužilaštva u Novom Sadu i predsednik upravnog odbora Udruženja javnih tužilaca i zamenika javnih tužilaca Srbije, Miroslav Alimpić, sudija apelacionog suda u Novom Sadu, profesor Duško Radosavljević i Vladimir Beljanski, advokat. Tribinu će voditi Predrag Blagojević, on je urednik, glavni odgovorni urednik Južnih vesti. Dobar dan svima. Pre svega hvala što ste došli, hvala i gostima, i, odnosno uvodničarima i gostima. Pre svega bih samo da naglasim da ja nisam pravnik. Ja sam završio srednju elektrotehničku školu, kasnije studirao na Prirodno-matematičkom fakultetu. Ovim pitanjima sam, ovom temom sam morao da se bavim kao novinar, trudeći se da naučim što više o njoj. Sa druge strane, kao novinar, trudim se da koristim rečnik koji, da kažem, građani razumeju. Pa je ovo napomena, znači, prosto ako budem koristio neku terminologiju koja možda deluje uprošćeno, molim vas, ako primetite da ja grešim u tumačenju svega toga ili vi mislite da je ona pogrešno upotrebljena, da me ispravite. Mislim, pre svega, na primjer, na termine kao što su nagodba, o tome smo malo čas pričali, da zapravo nagodba kao termine postoji u pravu. Postoje različiti instituti, odlaganje krivičnog gonjenja, oportuniteta i tako dalje, ali, kažem, ja pojednostavljeno ga vidim kao sporazum ili kao nagodbu, znači nešto kako bi, da kažem, prosečan možda građanin to video. Opet za početak da pojasnim da nije cilj svih ovih diskusija da na bilo koji način tražimo krivca za bilo šta, već je u pitanju nešto što smo, zaključak neki do koga smo mi iz, kao novinari Južnih vesti došli, pišući o postupcima protiv javnih funkcionera koji su bili osumnjičeni ili optuženi za korupciju. Došli smo do zaključka da je veliki broj tih postupaka okončan van suda u dogovoru, odnosno nagodbi, kako god, sa tužilaštvom, što samo po sebi, da kažem, ne vidimo to kao problem i ne upiremo prst u tužiloštvo, da kažemo, tužiloštvo je krivo, ili sudovi, ili kogod, već smo samo došli do zaključka da postoji problem transparentnosti u tim postupcima, gde, primera radi, protiv javnog funkcionera se vodi istraga ili čak je pokrenut, ranije to bilo moguće, sada je već to malo drugačije rešeno, podignuta optužnica, njemu se sudi za korupciju, on postigne nagodbu sa tužilaštvom, gde on praktično priznaje krivično delo, uplaćuje određenu sumu novca u humanitarne svrhe, tužilaštvo povlači optužnicu, kažem, to više nije moguće, ali je bilo moguće do pre, ako ne grešim, godinu, dve. Sud donosi oslobađajuću presudu, čovek izlazi čist iz suda, znači on nije, njemu u dosijeu ne piše da je on krivično osuđen, on nema onaj problem da ne može da učestvuje na nekim konkursima ili prosto u njegovoj biografiji toga nema. I mi to kao građani ne znamo uopšte se desilo. Sada su tu stvari malo promenjene, ako ne grešim više, ta vrsta nagodbe nije moguća nakon što optužnica bude podignuta, što je, da kažem, možda i dodatni problem zbog toga što su postupci pred sudom relativno javni. To znači da građani, pod uslovom da znaju da se ti postupci vode, mogu da prisustvuju suđenjima, osim kada sudija kaže da je zatvoren za javnost. S druge strane, građani mogu preko portala sudova da prate te sudske postupke, kada znaju broj predmeta, i da vide da li je održano ročište, ko je uputio dopis, da li je presuda prvostepena, da li je konačna i tako dalje. Dok svega toga u tužilačkom delu nema. S obzirom da se radi o nekom postupku koji prethodi sudskom. I upravo tu sada mi vidimo, s jedne strane, mogućnost možda da postoje u određenoj meri uticaji, neću kažem politički ili kakvi, ali uticaji na tužiloštvo su mogući, pritisci. Niti želim da kažem da tužioci podlažu tome, ali realno, ako je sve to van oči u javnosti, mislim da
je moguće, makar ne možemo da kažemo da ne postoji mogućnost da do pritiska dođe, a sa druge strane, kažem, kao posledica te vrste nagodbe je moguće da javni funkcioner, kao što evo sad imamo primjer u Nišu, predsednik jedne gradske opštine Niške je postigao, to je došlo do odlaganja krivičnog gonjenja, gde je on uplatio dugovo 1.000.000 dinara, ne znam, za struju, krao je struju, de facto, znači to je bila krivična prijava za krađu struje, gde se on nagodio sa tužilaštvom i uplatio u humanitarne svrhe 30.000 dinara. Taj čovek je mesec dana, dva nakon toga, postavljen za predsednika gradske opštine. Imamo slučajeve, i kažem to, mislim da nije slučajno, načelnica gradske uprave u Nišu za kulturu, za obrazovanje, je pre toga bila načelnica gradske, jedna od gradskih uprava u Nišu, i ona je tokom tog mandata bila osumnjičena da je zloupotrebila funkciju, znači bila zloupotreba službenog položaja u pitanju, gde je ona je raspisala konkurs za zaposlenje, uslov je bio, ne znam, da osoba mora da ima završen fakultet društvenog smera, na kraju je zaposlila osobu koja je završila višu trenersku školu. Znači nije imao ni fakultet, niti, znači ne ispunjava uslove, tužilaštvo je tu pokrenulo istragu, ona je priznala krivično delo i tu je bilo odlaganje krivičnog gonjenja. Učestvovala na konkursu za načelnika gradske uprave, gde je uslov da se protiv nje ne vodi krivični postupak i da nije osuđena za krivično delo iz oblasti kojom se bavi. Međutim, ona je 10 dana pre raspisivanja konkursa postigla nagodbu sa tužilaštvom i bez problema je onda za konkurs mogla da dobije uverenje da se protiv nje ne vodi krivični postupak i da nije osuđivana. Odnosno da ne postoji, kako se zove, bilo kakva presuda protiv nje. Drugim rečima, ona je bila čista, stekla je pravo da učestvuje na konkursu, što smo mi tek kasnije saznali da se ona 10 dana pre toga nagodila sa tužilaštvom. I ja ne kažem, opet podvlačim, da je tu tužilaštvo zloupotrebljeno, već činjenica da javnost nije, jer tu tužilac, da kažem, dolazi do nekog zaključka na osnovu dokumenta kojom raspolaže. Ne može tužilac da zna, verovatno da ona želi da to uradi da bi mogla da učestvuje na konkursu. Ali činjenica da javnost nije znala da je ta osoba pre 10 dana priznala korupciju, da je učestvovala u korupciji, a zatim je izabrana na visoku javnu funkciju, je iz mog ugla problematična. I u tom smislu ideja bila da, kada smo mi uočili da u Nišu postoji čitav niz, znači u pitanju su desetine takvih slučajeva javnih funkcionera koji su postigli nagodbe. S druge strane, jedva smo došli do podatka, nekoliko godina mi je trebalo da dođem do spiska ljudi koji su uopšte postigli nagodbe sa tužiloštvom za krivična dela. U pitanju je 3.500, preko 3.500 ljudi u nekom periodu 3 godine. Hoću da kažem da nije ta mogućnost nagodbe rezervisana samo za funkcionere, ali da je moguće prosto u toj šumi da se ti funkcioneri provuku neopaženo. Neopaženo iz ugla javnosti. I zatim smo prosto odlučili da svoje iskustva podelimo sa kolegama, dakle novinarima i građanima, odnosno predstavnicima civilnog sektora iz Srbije, da prosto i oni mogu da otvore tu temu u svojim sredinama, a sa druge strane da sa ljudima koji učestvuju u tom postupku, dakle sudijama, tužiocima, advokatima, da porazgovaramo i prosto probamo da zajedno nađemo neko rešenje kako da se poveća transparentnost možda tih postupaka, samim tim da se smanji mogućnost da dođe i do pritisaka na te organe, od policije, tužilaštva do suda. I na kraju krajeva, verujem da smo svi mi, mislim na medije i na pravosudne organe, tu sa istim ciljem, dakle da branimo pre svega neki javni interes. I u tom smislu smo na istoj strani da probamo da dođemo do najboljeg rešenja koje bi štitilo javni interes na taj način. Imamo sad, drago mi je što, evo krenuli smo iz Niša, imali smo prošle nedelje skup u Nišu gde su se pojavili osnovni javni tužilac, koji zapravo je, njegova institucija je postigla najveći broj nagodbi. Pojavio se predsednik osnovnog suda i imali smo do nedavnog državnog sekretara Ministarstva pravde Danila Nikolića, koji je jedan od ljudi koji su učestvovali u izradi akata koji se tiču nagodbi. Bio je to skup na Pravnom fakultetu, s obzirom da nam je tu cilj bio i da razgovaramo sa studentima prava, kao budućim advokatima, tužiocima, sudijama, odnosno ljudima koji će donositi odluke.
i, kažem, evo danas su sa nama i tužioci, i sudija, i advokat. Imamo i predstavnike civilnog sektora, odnosno medija, i na kraju je cilj da posle ove diskusije, to je jedan od razloga zašto i ovo snimamo, da prvo imamo ovo kao zapis da bi ostali koji nisu mogli da dođu mogli da to, da to prate, a sa druge strane da u saradnji sa Udruženjem tužilaca Srbije, koje je aktivan učesnik u ovoj diskusiji i koje nam je pomoglo mnogo u pripremi, da i, kažemo, ovde lokalni partner, kao što je Novosadska novinarska škola, da izdamo, da imamo na kraju jedan dokument koji će biti skup zaključaka i preporuka kako da neke stvari unapredimo. To može da bude možda izmene nekog pojedinačnog propisa, podzakonskog akta, možda ćemo doći do zaključka da je za neke stvari potrebno menjati zakon i nije naš cilj da sve to menjamo, već da prosto imamo određene zaključke da u nekom trenutku kada se bude otvorila diskusija o promeni tih propisa, neko ima dokument na čijoj, ako mogu kažem, izradi, u čijoj izradi su učestvovali eminentni stručnjaci i šira i zainteresovana javnost. U tom smislu, hvala svima što učestvuju u ovome, što su prepoznali značaj ove teme. Krenuo bih, ako mogu, od gospodina Lazića kao zamenika apelacionog tužioca i predsednika upravnog odbora Udruženja tužilaca. Pre svega, moje pitanje je ono što smo krenuli iz Niša, kako on vidi ovu temu i u kojoj meri je moguće uopšte da tužioci, kako kažem, da su, da li trpe pritiske, s obzirom da, kažem, evo, nije javno. Postupak sam pretužilo što nije u dovoljnoj meri javan. Hvala vam što ste me pozvali. Ja bih prvo htio da ipak moramo da razjasnimo terminološke neke stvari kada govorimo o nečemu. Znači, nagodba, vi ste to rekli, nije pravni pojam i zaista u našem zakonodavstvu ne postoji takav institut i termin nagodbe. Možemo ga, znači, koristiti kada govorimo o sporazumima koji zaključuju, koje javni tužilac zaključuje sa okrivljenim. Postoje tri vrste takvih sporazuma: sporazum o priznanju krivičnog dela, sporazum o svedočenju okrivljenog i sporazum o svedočenju osuđenog. Druga stvar, gde isto možemo da govorimo o suštinski nekom dogovoru između tužioca i okrivljenog, to je primjena instituta odlaganja krivičnog gonjenja. I iz ovog vašeg uvodnog dela ja sam stekao utisak da ste vi najviše govorili o tom institutu. A druga stvar, kada govorimo o korupciji, isto, korupcija nije pojam koji postoji u zakonu. Kada govorimo o korupciji, to može biti, znači, primanje mita, može biti davanje mita, može biti, mogu biti razni oblici zloupotrebe službenog položaja. Neko pod pojmu koruptivnih krivičnih dela smatra one postupke koji se vode po prijavi Agencije za borbu protiv korupcije. To je, znači, nešto jako široko. Nije svaka zloupotreba službenog položaja koruptivna, nužno. Znači, ona može da se ostvari na više načina. Jedno je da se time pribavi nekakav korist, drugo je da se pričini šteta i treće je da se teže povrede prava trećih lica. Kod ovog trećeg oblika zloupotrebe službenog položaja, u stvari, ne postoje koruptivni motivi, nego postoje, najčešće su oni lični. Znači, ja sam imao u svojoj praksi, znači, situaciju da sam gonio neke direktore za zloupotrebu službenog položaja zbog toga što više puta nisu sproveli sudsku odluku o vraćanju radnika na rad. Znači, nego ga onda, kada ga sud vrati na rad, on ga posle nekog vremena prebaci na drugo mesto, pa ga proglasi tehnološkim viškom, pa otpusti. Kada to uradi više puta, to je onda taj oblik gde se teže povređuje prava drugog. On u osnovi nije koruptivan, nego jednostavno on neće tog radnika i hoće da ga izbaci sa posla. Suštinski tu ne možemo govoriti o korupciji. A koje je to krivično delo? Zloupotreba službenog položaja je isto. Znači, jer postoje tri moguća načina, ne načina izvršenja, nego tri posledice kod zloupotrebe službenog položaja: pribavljanje koristi sebi ili drugom licu, pričinjavanje štete i povreda prava drugih lica. To je, znači, treći oblik. Hoću da kažem da ne mora ni svaka zloupotreba službenog položaja biti koruptivna i nije uvek koruptivna. Znači, moramo i o tome govoriti. Znate, ako se radi o krivičnim prijavima Agencije za borbe protiv korupcije, one se u najvećem broju podnose zbog toga što javni funkcioneri nisu prijavili određene podatke u toj svojoj imovinskoj karti. To može da se desi, da vam kažem, čak i nehatno, da jednostavno da bude i previd. Ne mora
ne mora uvek da bude, znači, a to je znači krivično delo koje je propisano zakonom o Agenciji za borbu protiv korupcije i tretira se kao koruptivno. Kao prekršaj se to tretira, čini mi se da nije krivično delo, nego da je prekršaj ukoliko propusti rok za prijavljivanje. Znači, on prijavi sve, ali propusti rok i opet je u nekom prekršaju. Ponekad se desi, znači, da jednostavno se ispostavi da on ne prijavi imovinu za koju ni ne zna. To je u Srbiji takođe moguće. Davno je prodao auto, međutim nije izvršen prenos i onda se ispostavi, na primjer, da ima neki auto na svom imenu koji se dalje vodi registrovan na njega, on je to već zaboravio. Znači, postojalo je takvih slučajeva u praksi. Što se tiče samog instituta odlaganja krivičnog gonjenja, to je institut koji je uveden 2003. godine i trpio je razne izmene do ovog oblika kao kakav je danas. On se inače jako često primenjuje, mislim da vam nije dobar podatak, ne znam na što se odnosi 3.500 za nekoliko godina. Odlaganje i krivično gonjenje. Za koje područje? 2000, za Niš. A to je samo za Niš, da, izme do osnovne sudu Niš. Ne, ali ja sam shvatio da je za Republike, znam dobro da u Beogradu se daleko više u toku godinu dana primeni odlaganje krivičnog gonjenja. Imate tužilaštvo koje je meni poznato, tužilaštvo u Prokuplju je čak prošle godine 70% valjda predmeta rešilo primjenom instituta odlaganja krivičnog gonjenja. Međutim, tu treba imati u vidu još nekoliko stvari. Tu se radi o takozvanim lakšim krivičnim delima. Znači, to je moguće samo za ona krivična dela za koja je propisana, zaprećena kazna zatvora do 5 godina. Kada se prvi put nekome sudi za to krivično delo, u pravilu dobija uslovnu osudu i novčanu kaznu ukoliko je njeno izricanje zakonom obavezno. Ako nije, dobija, znači, samo uslovnu osudu, odnosno pretnju kaznu. Ukoliko ne ponovi krivično delo, ne izvrši neko novo, praktično neće imati nikakvu sankciju za to. Znači, i to se mora gledati. Ali to je u slučaju osude. U slučaju osude. Vi ste spomenuli krađu struje. Znači, za krađu struje prvi put, ja ne znam nikoga ko je dobio zatvorsku kaznu. Znači, ne radi se, ja se radi o funkcioneru, nego u bilo kome. Praktično, primjena instituta odlaganja krivičnog gonjenja nije zamena za zatvor. Nije zamena za neku strogu krivičnu sankciju, nego je najčešće u praksi zamena za uslovnu osudu i za novčanu kaznu, jer se za takva dela izriču takve krivične sankcije. Postoje, znači, 7 obaveza koje tužilac može dati okrivljenom, osumnjičeni mora da prihvati te obaveze uopšte da bi se primenio institut odlaganja krivičnog gonjenja. Govorili ste o uplati određenog novca u humanitarne svrhe, spomenuli ste 30.000, to se dosta često primenjuje, moguće je odrediti društveno koristan rad, moguće je odrediti još neke obaveze. Nadzor nad izvršenjem tih obaveza ne sprovodi tužilaštvo, nego sprovodi uprava za izvršenje krivičnih sankcija preko svog poverenika. Kada tužilac dobije dokaze da je osumnjičeni izvršio obavezu, on tek tada odbacuje krivičnu prijavu i mislim da ste i to spomenuli, upravo ste, tada zaista nema krivičnog postupka, on se i dalje smatra neosuđivanim licem, međutim evidencija o primjeni instituta odlaganja krivičnog gonjenja se vodi na republičkom nivou, se vodi u javnom tužilaštvu i postoji interni akt tužilaštva prema kome je svaki tužilac pre nego što primeni odlaganje krivičnog gonjenja u obavezi da pribavi podatke iz te evidencije da li je prema nekom licu već primenjeno odlaganje krivičnog gonjenja. Ako jeste, u pravilu ga tužilac neće primeniti, međutim moguće da ga primeni ako se radi o potpuno raznovrsnim krivičnim delima i ako jednostavno ta dela nemaju nikakvih dodirnih tačaka jedno sa drugim. Taj institut ima i niz prednosti, znate, on ima niz prednosti prvo zato što značajno smanjuje broj sudskih postupaka koji su toku. To su predmeti koji nikada ne dođe na sud, značajno rasterećuje sud. Druga stvar, mnogo je jeftiniji za sve učesnike u postupku i za samog osumnjičenog i za državu. Treća stvar, sa njime se opet osumnjičeni na neki način dobija neku obavezu što nije krivična sankcija u zakonskom smislu, ali jeste neka posledica koju on trpi zbog onoga što je uradio i koja je po pravilu čak možda i teža od onoga što bi dobio u sudskom postupku.
Znate, ako dobije novčanu kaznu, ovde će dobiti uplatu određenog novčanog iznosa u pomenutim svrhe. To vam je otprilike sa njegovog aspekta, što mora nešto da plati podjednako. Njemu je potpuno svejedno da li će to otići u republički budžet ili će otići na taj poseban račun uprave javnih prihoda radi, koji postoji radi, znači, uplatu u humanitarne svrhe. To je pokrivljenom najčešće, osumnjičenom potpuno svejedno. Ukoliko se radi opet, znate, o nekom delu koji je izvršeno pod uticajem narkotika ili alkohola, mnogo će korisnije biti da tužilac primeni oportunitet i podrobne ga obavezu da se podrukne odvikavanju ili kod nasilničkog ponašanja, znači da ga podrugne psihosocijalnom tretmanu radi otklanjanja uzroka nasilničkog ponašanja, nego što će on ići na sud, postupak će trajati prilično dugo, neko vreme, a onda će dobiti uslovnu osudu. Iz moje prakse, ja imam utisak da većina, ne većina, ali veliki broj izvršilaca krivičnih dela osnovnu osudu čak i ne tretiraju kao neku sankciju, kao neku kaznu. Prilično su zadovoljni s njom i ne smetaju. Još jednu stvar bi za početak rekao. U vezi odlaganja krivičnog gonjenja. To je isto jedan način gde se oštećeni praktično vrlo brzo obeštećuju. Ukoliko traje sudski postupak, lice koje je oštećeno krivičnim delom u pravilu, osim ako se ne radi o krađi neke individualne stvari, pa mu se ta stvar odmah vrati, ali u pravilu mora čekati okončanje krivičnog postupka da bi bilo obeštećeno, kod primene oportuniteta oštećeni svoja prava ostvari u pravilu najčešće mnogo prošlo. Jel to znači da, ako govorimo, na primjer, o krađi struje, da, ukoliko sam ja priznao, ajde, kažemo, bio sam osumnjičen za krađu struje, postigao sam nagodbu sa tužiloštvom i dobio sam da platim 30.000 dinara u humanitarne svrhe, a moj dug je 1.000.000 dinara, na primjer. Morate i to platiti. Ali nakon toga, znači, onda elektrodistribucija praktično koristi ovu moje priznanje za drugi postupak, ili ne? Znate šta, tužilac može i da obaveže osumnjičenog da plati dug. Znači, da bi uopšte primenio, on može, znači, prvo i da kombinuje više obaveza, znači, da mu nametne da plati određeni novčani iznos u humanitarne svrhe i da plati oštećenom ono što mu duguje. To je moguće. Međutim, kad se radi o krađi struje, to je nešto što je prilično specifično, zato što je tu teško utvrditi iznos, vrednost koja je ukradena. Kad govorimo o krađi struje, znači, radi se o takvim intervencijama na brojilu, da se u stvari ne može utvrditi koliko je struje potrošeno. U takvom konkretnom slučaju tužilac nema uslova da naloži, znači, konkretan iznos koji će se vratiti, jednostavno on nije poznat. Međutim, ono koliko sam ja primetio u praksi, vrlo često pre nego što se dođe do primene odlaganja krivičnog gonjenja, ta osumnjičeni već zaključi sporazum sa nadležnom elektrodistributorskom kompanijom o načinu vraćanja tog duga. Vi ste izneli jedan primer javnog funkcionera, međutim u praksi, kako govorimo o krađi struje, to najčešće rade oni ljudi koji i nemaju para da plaćaju i najčešće se oni sporazumeju o nekom odloženom plaćanju toga duga i tada tužilac to u pravilu primenjuje. Ne znam kako se završilo u konkretnoj situaciji. Ne znam, on i mi, zato sam im pitao da li je moguće... On svakako, ako već nije platio, ima obavezu da plati ono štetu koju je pričinio delo. Jasno. Gospodine Alimpiću, vi ste sudija apelacionog suda. Jel možete nam kažete prosto u kojoj meri sud može uopšte da utiče na, da kažem, bilo kakve sporazume između tužilaštava i prosto kako vi vidite kao sudija taj proces? Dozvolite prvo da se zahvalim na pozivu i da pozdravim vašu inicijativu za šire sagledavanje ove teme. Izuzetno cenim novinarsko-istraživački rad. Tu se postavljaju razna pitanja dokle mogu da idu granice istraživačkog novinarstva, da ne ugroze pitanje krivičnog postupka, to je neka druga tema, ali mislim da je dobro da se o tome razgovara.
Kada je u pitanju status suda, a govorimo o, kako kažete, nagodbama ili pogodbama, moramo da razjasnimo ponovo dve stvari. Moj poštovani kolega Radovan Lazić je objasnio da postoje u stvari dva instituta. Jedan je odlaganje krivičnog gonjenja. Dakle, to je takav postupak kada nakon podnošenja krivične prijave se čitav postupak završava u tužilaštvu. Sud nema nikakve dodirne tačke sa tim i ukoliko osumnjičeni izvrši neku od ovih obaveza koje su nabrojene u zakonu, krivična prijava se odbacuje. Dakle, ne vodi se evidencija, on nije kažnjavan. On je uplatio odgovarajući iznos, nadoknadio štetu, obavio psihosocijalni tretman ili šta je već predviđeno zakonom. Dakle, sud nema dodirnih tačaka sa tom fazom postupka. U onoj drugoj situaciji koju smo spominjali, to je upravo sporazum o priznanju krivičnog dela, to je takav postupak je pod izvesnom kontrolom suda. U fazi prethodnog postupka taj sporazum se sklapa između tužioca i okrivljenog. Taj sporazum mora da potvrdi sud, odnosno sudija za prethodni postupak, a ako je to u fazi nakon podizanja optužnice, odnosno do izjašnjavanja optuženog o optužnici, to će da uradi predsednik veća sudećeg. Dakle, postoji sudska kontrola tog sporazuma. Kad bismo se vratili u prošlost, došli bismo do zaključka da je ovo institut koji se evo kod nas primenjuje možda 15. godina, ali on u uporednom pravu zaživeo i ranije. Sve zemlje bivše Jugoslavije praktično imaju ovaj institut i koriste ga neke intenzivnije, neke manje intenzivno. Kada su u pitanju ovakva krivična dela gde se vrše sporazumi o priznanju, jedan od najpoznatijih je recimo u Crnoj Gori, gde je Svetozar Marović sklopio sporazum sa tužilaštvom u odnosu na krivična dela koje su mu stavljene na teret. Dakle, to je ona faza gde je sud potvrdio takav sporazum, nalazeći da nije protivan odredbama zakona koji to reguliše. Ako pričamo više o ovom odlaganju krivičnog gonjenja, to je institut koji se mnogo više koristi, čini mi se, u anglosaksonskom sistemu prava, mada je zaživeo i kod nas. Za ovih 15 godina je neka uzlazna tendencija, ako gledamo broj na taj način završenih krivičnih postupaka. Ja imam neke podatke iz 2015. godine, na primer, za osnovno tužilaštvo u Novom Sadu, dakle jedno od većih svakako, gde se mesečno zaključuje u proseku između 60-70 do 110-120 ovih odlaganja. Dakle, tužilac u takvim slučajima opredeljuje određenu obavezu osumnjičenom koji je on dužan da izvrši i postupak se ni ne pokreće. Dakle, odbacuje se krivična prijava. Iznosi koji se uplaćuju na račun budžeta Republike Srbije se kreću mesečno oko 4 miliona dinara. Pa sad kad pomnožimo to puta 12, dolazimo do nekog značajnog broja i značajne cifre. Taj novac se uplaćuje, dakle, u budžet Republike Srbije i kasnije se raspodeljuje po potrebama raznih humanitarnih organizacija. Recimo, aktuelno je bilo da je veliki deo išao sada za ugrožene poplavama i to je vrlo transparentno i objavljeno od strane Ministarstva pravde na koji način su ta sredstva trošena. Ali samo tu, ako mogu da vas pitam, ako ne grešim, nedavno je promenjen propis u tom delu koji definiše gde onaj sa kim se sklapa nagodba, kome uplaćuje novac. Tako da je definisano oni uplaćuju budžet, onda se raspisuje konkurs pa se odlučuje ko može da dobije novac. Do nedavno je tužilaštvo ostavljalo optuženom, odnosno sumnjičenom, pardon, da sam odabere, a u jednoj fazi, čak ja mislim da je to krenulo negde od juna ili maja 2014. dakle nakon poplava, je postojala obavezujuća preporuka tužilaštva da taj novac mora da ide na račun Kancelarije vlade Srbije za pomoć ugroženim poplavljenim područjima. Ako ne grešim, ispravite. Tako je, sva zakonska regulativa je praktično, da ne kažem, živo stvorenje, ali se to stalno menja i popravlja. Čini mi se da je ovo poslednje rešenje značajno bolje, jer je omogućava jedan transparentni pristup raspodeli tih sredstava. I bili smo svedoci da je pre nekoliko meseci upravo ministar pravde
javno objavio kolika su sredstva raspodeljena iz ovih namena odgovarajućim organizacijama. Pričali smo o tome da li funkcioneri na taj način mogu da sakriju neke svoje postupke. Zakon ne pravi nikakvu razliku između običnih građana, funkcionera, javnih funkcionera, osim u onim situacijama gde se traži saglasnost za krivično gonjenje, u nekim situacijama kada su u pitanju funkcioneri koji se nalaze na određenim funkcijama u državi. Ovo se očigledno ne odnosi na taj slučaj i jednostavno je to apsolutno po zakonu da tužilac u određenoj situaciji može da odloži krivično gonjenje ako su ispunjeni zakonski uslovi. To je minimum što je propisano u zakoniku o krivičnom postupku, a tužilac može naravno u svojim nekim aktima da to još pojača, kao što je primer, evo, malo pre rekao tužilac da u situaciji ako je neko jednom već koristio institut odlaganja krivičnog gonjenja, da mu se po pravilu neće dozvoliti da ponovo na taj način se reši to pitanje. To je efikasna mera koja smanjuje broj postupaka u sudu i koja se koristi zaista u svim sistemima i nigde se to ne koristi kao način da se izbegne neka javna stigmatizacija javnih funkcionera. Niko ne sprečava nekog da istraži taj deo, pa čak i da to objavi, to nije nikakva službena tajna. Jedino što se ne vodi u evidencijama o krivičnom gonjenju, odnosno o kažnjavanju, ne zabeleži se to, jer smo rekli da ako osumnjičen ispuni ove obaveze, krivična prijava se odbacuje. Dakle, ne vodi se da je on osuđen. On je uplatio određen iznos u humanitarne svrhe ili je otklonio štetnu posledicu, ili je, ne znam, podvrgao se odvikavanju od alkohola ili opojnih droga. To je institut koji treba da se razvija još uvek i u saradnji sa tužilaštvom i delom Ministarstva pravde koje se bavi izvršenjem krivičnih sankcija, odnosno poverenikom koji kontroliše primjenu tih mera, sigurno će se ovakav institut razvijati i dalje. Evo, to bi možda za početak moglo biti dovoljno, a rado bih zaista odgovorio na neka dodatna pitanja. Samo hteo sam da pojasnimo, to su dve informacije koje smo saznali na skupu u Nišu. Jedna je, dve bitne informacije. Jedna je da je formiran taj, ako mogu tako da ga nazovem, centralni registar, centralna evidencija nagodbi, odnosno, kako ste... Molim? Odlaganje krivičnog gonjenja, da. Jedan registar za celu Srbiju, tako da ne može da se desi da jedan čovjek u Nišu bude osuđen, odnosno osumnjičen za jedno krivično delo i tu sklopi nagodbu, a onda to isto sklopi nagodbu i u Novom Sadu za nešto drugo, nego bi tužilac u Novom Sadu znao da je ovaj već sklopio u Nišu, je li tako? To je stvar tužilaštva, pretpostavljam da tužilaci vode računa o tome. E, ono što mene zanima je, pošto to je izneto kao, eto, novina i kao nešto što je korak napred u celoj ovi stvari. Izvinite, ali to baš nije novina, to se primenio već jedno 5 ili 6 godina. E, to sam hteo upravo da kažem, da taj registar postoji, ali je, na moje pitanje, da li je moguće, pošto smo našli na nekoliko slučajeva da je čovjek praktično, da tužilaštvo nije znalo, nije ošte imalo evidenciju da je nagodba postignuta u drugom tužilaštvu, zaključak je bio da je do pre godinu dana ili dve, zapravo taj registar nije bio baš najbolje organizovan, a da tek sada funkcioniš u potpunosti. Pa pitan vas samo kakva su vaše iskustva sa tim? Što se tiče suda, sud nema nikakva uvidu u to, jer taj deo, rekli smo, već uopšte ne dolazi do suda. Više je pitanje za tužilaca. Da li funkcioniš taj smanjivanjem broja predmeta? Davno je formiran taj registar. Taj registar je formiran, znači, još dok sam ja bio u opštinskom tužilaštvu. I mi smo imali obavezu, znači, od svakoj primjeni odlaganja krivičnog gonjenja da dostavimo podatke u Republičko tužilaštvo koje je vodilo tu evidenciju. Takođe smo imali obavezu da pre primjene, znači, uopšte nismo mogli da primjenimo odlaganje krivičnog gonjenja dok nismo dobili informaciju iz Republičkog tužilaštva da lice već nije evidentirano kao lice prema kome je primjenjeno odlaganje krivičnog gonjenja. Da li je moguće da postoje greška, znači da se desi da je nekome primenjeno odlaganje krivičnog gonjenja, a ranije je već bilo primenjeno i to tužilac ne zna, da vam kažem, moguće je.
moguće, to je ona situacija. Znači, da li se radi o grešci da neko od tužilaca koji primeni odlaganje o krivičnom gonjenju nije dostavio tu informaciju Republičkom tužilaštvu, pa ni to nije ušlo u registar, moguće. Ne bi sad da ulazim u motive, ali zaista. To je moje pitanje. Može da se dođe, možda, mislim, biti zloupotreba, može biti greška, može biti slučajno. Moguće je da je stigla pogrešna informacija iz Republičkog tužilaštva. Opet iz različitih razloga. Znači, to je moguće. Ne mora to da bude isto opet u svakom slučaju namerno. U svakom poslu se greške dešavaju. To ne znam koliko često se to desilo i da li se to dešavalo. Verujem da ima situacije da se to dogodi. Ne bi trebalo. U osnovnom, to nije protivno odredbama zakona. Dakle, zakon nije isključio tu mogućnost. Ovo je, po mom stanovištu, ispravan stav tužilaštva da ako je neko jednom već koristio taj institut, to jeste pogodnost, da mu se ne treba dozvoliti da sledeći put to koristi. Tako da, ovo je samo stvar tehničke kontrole ili primjene tih mera na čitavoj teritoriji. Dakle, nije zabranjeno, nego je ostavljeno više tužilcu kao preporuka. Da, verujem da je broj takvih izuzetno mali, da je praktično zanemariv u odnosu na, jer to bi onda bili neki serijski izvršioci krivičnih dela koji idu po Srbiji i vrše ta krivična dela. To je na nivou statističke greške, zaista. A to nije to preporuka, znači da se ne primenjuje oportunitet prema jednom licu dva ili više puta ili ne znam koliko puta. Međutim, to je opet, ne postoji takva obaveza, ne postoji obavezno uputstvo da je to zabranjeno. U pravilu se to ne radi, ali može da se dogodi. Ja sam, znači, dao primjer, na primjer, neko je osuđen za nedavanje i izdržavanja, nije osuđen, nego mu je primenjeno odlaganje krivičnog gonjenja zbog krivičnog dela nedavanja i izdržavanja. Tužilac mu je naložio da plati sve što je dužan na ime izdržavanja i da u buduće redovno plaća dospele obaveze izdržavanja. To se desilo pre 5, 6 ili 7 godina. On mesečno plaća sve svoje obaveze. Znači, to odlaganje krivičnog gonjenja je postiglo istu onu svrhu koju bi postigla i krivična sankcija. On tu svoju obavezu uredno izvršava i posle 7 ili 8 godina mu se dogodi da ima, na primjer, saobraćajnu nezgodu. Ja tu ne vidim nikakvu smetnju ukoliko se radi, znači, o krivičnom delu člana 289, gde je lakša saobraćajna nezgoda samo sa lakšim povredama ili manjom materijalnom štetom, da se prema takvom licu ponovo primeni odlaganje krivičnog gonjenja. Se radi o potpuno raznovrsnim krivičnim delima, nema veze. Da, koliko je ovo korisno, mogu da istaknem neka saznanja do kojih sam ja došao. Recimo, jedna od obaveza koja se nalažu osumnjičenom u takvoj situaciji odlaganja krivičnog gonjenja je da, kaže ovako zakon, da se podvrgne psihosocijalnom tretmanu radi otklanjanja uzroka nasilničkog ponašanja. Jako su aktuelna krivična dela nasilja u porodici. Vidimo da se ide sa tim da se pooštre kazne predviđene u zakonu, da se pooštri kaznena politika u sudovima. Čini mi se da je ovo jedan segment koji nije dovoljno dobro i pravilno istražen, jer rezultati koji se postižu ovakvim psihosocijalnim tretmanom, bar na teritoriji Novog Sada, su izuzetni. Šta to znači? Znači da učinilac krivičnog dela nasilja u porodici, osnovnog dela, dakle onog osnovnog oblika koji nije zaprećen težom kaznom, se upućuje na psihosocijalni tretman u Centar za socijalni rad. Dakle, on ima obavezu da, ako se ne varam, nekoliko meseci, 6 meseci, razgovara sa stručnjacima raznih profila koji sa njim praktično imaju ozbiljan psihosocijalni tretman, pokušavaju da kod njega stvore neku drugu sliku o odnosu prema članovima porodice i rezultati koji su postignuti, a koji se mere time da tu nema recidivizma ili izuzetno mali recidivizam, dakle da oni koji su prošli kroz taj socijalni tretman ne vrše više krivična dela nasilja u porodici, da možda tu je neiskorištena mogućnost za smanjivanje broja ovakve krivične dela. I to je možda pravilan pristup, jer nisu svi usumnjičeni za ova krivična dela po prirodi nasilnici, nekad su to situacijalne okolnosti, nekad treba procenjivati okolnosti koje su otežavajuće, koje su olakšavajuće, tako da u ovakvim situacijama ovaj, recimo, psihosocijalni tretman je dao dobre. Ja bih volio da se vratimo kasnije na to, pošto imam baš jedno pitanje u vezi sa nasiljem u porodici.
ovo, ali pre toga da vidim da je gospodin Beljanski napravio više pitanja i teza nego ja, pre svega sam hteo da spitam gospodine Beljanski kao advokat, imali ste, pretpostavljam, u svojoj praksi slučajeve da ste sa svojim, kako se kaže, klijentom postigli, uspeli da dođete do dogovora sa tužiocem za odlaganje krivičnog gonjenja, odnosno za neku vrstu nagodbe. Naravno. Da li mislite, kako vaše iskustvo, ne znam, da li ste imali iskustva da branite javne funkcionere, da li mislite da tužilaštvo u takvim situacijama možda drugačije gleda, o što smo čuli da su jednaki po zakonu i funkcioneri i građani, mislim, prosto oni su građani pred sudom, ali da li mislite da tužilac drugačije može da gleda funkcionera u odnosu na građana? Moje iskustvo sa ovim što zovemo kolokvijalno nagodbe, da, radi se o odlaganju krivičnog gonjenja, zapravo i to je eufemizam koji se koristi zbog toga što je to početna faza tog postupka. Zapravo, radi se ne o odlaganju krivičnog gonjenja, nego o odbacivanju krivične prijave. Dakle, dolazi se do situacije da krivičnog postupka ni nema, zbog toga što je osumnjičeni prihvatio da izvrši neki od naloga koje je tužilaštvo pred njega postavilo. Moje iskustva sa time su veoma pozitivne, dakle, ja mislim da je to veoma koristan institut i da ga treba primenjivati kad god je to moguće. I sad, za razliku od ovoga što ste vi naveli kao primjer gde su funkcioneri privilegovani zbog toga što... Ne, nisam rekao da su privilegovani, to je bilo moje pitanje zapravo. Ja sam shvatio da vi imate neke konkretne primere iz lokalne sredine. Primere gde postoji sumnja, možda da je onaj ko je postigao nagodbu imao nameru da to učini, a da javnost to ne zna. Dakle, zato i kažem da postoji sumnja u to da su funkcioneri na taj način privilegovani. Moje iskustvo upravo u postupcima u kojima sam branio funkcionere jeste suprotno. Da je tužilaštvo teže pristajalo ili nije pristajalo na to da se postigne nagodba, odnosno da dođe do odlaganja krivičnog gonjenja, odbacivanja krivične prijave, upravo zbog toga što bi, po mom mišljenju, takav postupak privukao pažnju javnosti, odnosno da bi to bilo vrlo negativno prihvaćeno od strane javnosti. Na taj način su zapravo funkcioneri, sa ovog aspekta s kojeg ja govorim, diskriminisani u tom smislu da nemaju jednak tretman, jer mislim da nisu u pitanju te osobe protiv kojih je krivični postupak vođen, da bi u sličnom slučaju tužilaštvo zapravo prihvatilo odlaganje krivičnog gonjenja i odbacivanje krivične prijave. Mislite da je ista stvar kada je vi ako nagrešni zastupate bivšeg direktora Zavoda za izgradnju, koji je, je li tako? Između ostalog, da. Da. Da li mislite da je ista stvar kada tužilac, da kažem, pregovara ili ne znam kako, koji bi termin upotrebio, sa političarem koji je u tom trenutku i dalje na vlasti i sa političarem, odnosno funkcionarom, koji je deo bivše vlasti? Da li to može da utiče ili da li je uticalo? Naravno da ima vez. Naravno da ima vez. To su povezane stvari, ali to je, ja mislim, jedna posebna tema i daleko ozbiljnija tema od ovoga o čemu smo i počeli. Dakle, to bi predstavljalo pitanje da li je tužilaštvo podložno uticajima izvršne vlasti, i to one vlasti na nekoj aktivnoj, na nekoj više, u kojim slučajima jeste podložno takvim uticajima, kako se takve uticaje ostvaruju u praksi, i zbog čega tužilaštvo nije u celosti samostalno postupaju. Dakle, to, po mom shvatanju, nije tema ovog razgovora uopšte. Ne, ja sam pitao to više zbog toga što... Ja to ne bih komentarisao na taj način, ali ono što ja mogu da vam kažem, to je da su po pravilu moji klijenti koji odgovaraju za krivična dela koja su povezana sa korupcijom, funkcioneri ili političari koji su bili na vlasti. Dakle, koji nisu iz aktualne vlasti. I to se ciklično ponavlja. Dakle, kako dolazi do promene vlasti, tako okrivljeni postaju oni koji su bivši. Zašto je to tako? Dakle, te razloge možemo tražiti u puno stvari, ali ja mislim da je to manje više jasno. Ja bih se vratio ovoj osnovnoj temi koju smo imali. Ne, ali dozvolite, samo bih se zadržao još na kratko. Ako sam dobro razumeo, znači se obzirom da tu, ako sam vas dobro razumeo, da postoji mogućnost da tužilac bude pod uticajem vlasti. A ovde, opet, možda grešim u zaključku da je praktično mogućnost da do nagodbe dođe ostavljena tužiocu. Dakle, to ne dolazi do suda, ne dolazi do javnosti. Da li mislite onda da onda je moguće da prosto
da li je to onda neka vrsta zloupotreba kod tužilac prosto ima drugačiji odnos i na njega su mogući pritisci? Kako to rešiti? Da, znate, kad tako formulišete pitanje da li je tužilac, da li je moguće da tužilac bude podložan, moguće. Naravno, isto kao što je moguće da advokat ne radi u interesu svog klijenta, isto kao što je moguće da sudija bude korumpiran, ali za tako nešto je potrebno pružiti konkretne dokaze i raditi na nizu pojedinačnih slučajeva u kojima se sumnje da se tako nešto dogodilo. Advokata, ja ako čujem da ste vi loš advokat, da ste radili, imam sumnju da ste radili protiv svog klijenta, ja ću izabrati drugog advokata. Ako tužioca ne mogu ja da biram tužioca. To tačno, mi smo na tržištu, tužioci nisu na tržištu i zbog toga i opet oni su tu da brane javni interes, a vi da branite klijenta. I prosto kažem, ako je sve ovo, dešava se van oči u javnosti. To je moje pitanje, ako, mislim, eto, prosto, znači, mislite da je moguće da do toga dođe? Ako me pitate da li je moguće da postoji uticaj na tužilaštvo, moguće da postoji. Ako me pitate da li ja tvrdim da u određenom slučaju postoji takav uticaj, ne. Dakle, da mislim da tako nešto postoji, ja bih preduzeo korake koji su zakonom predviđeni da tako nešto prijavim. Prema tome, u određenim slučajima ja sam imao pritužbe na rad tužilaca koje sam podnosio, kojima je odlučivano onako kako to zakon propisuje. Dakle, drugu stvar sam hteo da vam kažem, koja mislim da je bitna, a koja je povezana sa tekstom koji sam imao prilike da pročitao, radi se o vašem tekstu. Da, ja sam prosledio kolegama, da su vjerojatno sam. Na sajtu Južnih vesti je objavljeno, ne znam da li je to i u štampanju objavljeno. U svakom slučaju, radi se o zanimljivoj prezentaciji slučaja, koja, ovako kako ste predstavili, zapravo, osim sumnje da je gospođa o kojoj ste vi pisali, radi se o Jelici Velaji, načelnica uprave o kojoj ste nam pregovorili, da je privilegovana bila zbog toga što je javni funkcioner, zapravo da je na nezakonit način primenjeno odlaganje krivičnog gonjenja. Ne znam da li su sudija Limpić i tužilac Lazić imali priliku da pročitaju to, ali iz ovoga proizilazi ili ste vi pogrešili u analizi predmeta ili je nešto drugo pitanje, proizilazi zapravo da je nakon podignutog optužnog predloga i nakon ukidanja od strane apelacionog suda prvostepene presude, bar tako je napisano, došlo do primene načela oportuniteta, odnosno odlaganja krivičnog gonjenja. Taj postupak se završava po pravilu odbacivanjem krivične prijave i ja ne znam za slučajeve da je tužilaštvo primenjivalo taj princip u slučaju podignutih optužnih predloga. Zakonom to nije izričito zabranjeno, ne piše da ne može, ali ako se govori o odbacivanju krivične prijave, onda bi to trebalo da bude pre samog sudskog postupka, a ne u fazi sudskog postupka. Ovo je definitivno zato što je osnovni tužilac baš komentarisao na skupu u Nišu taj slučaj, s obzirom da je on, čovjek koji je sada osnovni tužilac, tada je bio, mislim, zamenik tužioca koji je vodio taj predmet. Tako da je on baš komentarisao i potvrdio to, ali je taj svoj postupak pravdao nekim razlozima. Tako da nije greška u tekstu, to hoću da kažem, zaista se to desilo. Dakle, to, ako se tako desilo, onda je to vrlo retka situacija ili izuzetak u odnosu na pravila. Samo bih tu ukazao na drugi problem, da je, kao što ste i znači da je tekst. Tekst je. Da tužilac tada nije želeo uopšte da govori i da pojasni, da kaže, Velaja nije želela da komentariše ni svoj postupak, ni presudu, dok je osnovni tužilac Gordana Tepovac rekla da nema prava da izjavi za medije. Što su mi u tužilaštvu republičkom rekli da nije tačno. Hoću kažem da je to izazivalo dodatnu sumnju, s obzirom da je tužilac odbijao da komunicira. Da, ja bih vam tu ukazao još jednu stvar. Dakle, spominjali ste transparentnost. Te vrste otvorenosti javnosti postupka za javnost ima tamo gde je zakonnik o krivičnom postupku to dozvoljava. Dakle, u predistražnom postupku toga nema, nema toga ni u istrazi, iz dva razloga, prvo zbog zaštite interesa organa gonjenja, a drugo i zbog zaštite prava osumnjičenog. Dakle, zašto bi javnost bila obaveštena o tome da policija protiv nekoga istražuje eventualno izvršenje krivičnog dela, ako bi to smetalo i policiji, a time zapravo i dovelo do povrede časti ugleda i eventualno čak i pretpostavke nevinosti onoga o kome bi se tako nešto pisao. Prema tome, novinari kada o tome pišu, a ja mislim da imam pravo da o ovome govorim zbog toga što sam učestvovao dosta davno
u jednom velikom projektu koji se bavi upravo izučavanjem novinarskih članaka, u kojima se povređuje pretpostavka nevinosti ili druge povrede prava okrivljenog u postupku, pa sam ja zajedno sa kolegama s kojima sam to radio utvrdio da toga ima strahovito mnogo zapravo u našim medijima. Dakle, da se mora znati materija o kojoj se piše s jedne strane, i to vrlo detaljno, da se javnost ne bi dovodila u zabludu o tome da li je protiv nekog podneta krivična prijava, da li je neko predmet istrage, da li je neko optužen ili je neko na kraju osuđen. Dakle, da se te stvari moraju razdvojiti s jedne strane, i sa druge strane da tužilaštvo, po mom mišljenju, ne da nema obavezu, nego ne treba da informiše javnost o tome protiv koga je pokrenuo istragu ili protiv koga vodi istragu, ako sama istraga nije otvorena za javnost. To je moje mišljenje, jer znam koliko teško takve stvari doživljavaju lica koja su moji klijenti, odnosno sa osumnjičeni u toj fazi postupka. Tu se, kada se neko kroz medije oglasi krivim pre presude ili kada se napišu o njemu ružne stvari, u tom smislu da je izvršio krivično delo i da se opisuje nešto o čemu tek treba da bude suđeno, ili čak neće ni biti suđeno, često se nanosi nepopravljiva šteta. Naravno, u slučajima u kojima javnost treba da bude obaveštena, ja smatram da dobri novinari koji se bavi istraživačkim novinarstvom treba da budu svoje, da budu dobro u policiji i tužilaštvu i da dođu do podataka o tome šta se događa u predmetima javnih ličnosti, o čemu po stavovima sadašnjeg Višeg suda u Beogradu koji sudi sve sporove protiv medija, javnost ima pravo da bude obaveštena i čak novinari ne moraju precizno da barataju pojmovima oko toga kada je neko osumnjičen, kada je neko okrivljen, da li se vodi istraga, krivični postupak ili nešto treće. Tako da tu su novinari dosta zaštićeni u ovom trenutku, a sa druge strane u medijima su često prisutne greške oko opisa ono što se dogodilo. Poslednje samo što sam sad u ovom delu hteo još da kažem, jeste da je jako bitno da se razlikuje situacija sa aspekta osumnjičenog, odnosno okrivljenog u fazi kasnijeg postupka, kada se primenjuje princip oportuniteta, odnosno odlaganje krivičnog gonjenja i odbacivanje krivične prijave, tada to lice nije osuđivano i to je njegov status, on je neosuđivano lice. S druge strane, kad se postiže sporazum o priznanju krivice, tada to lice priznaje krivično delo, sporazum o priznanju krivičnog dela, priznaje krivično delo i postaje osuđivano lice, odnosno da je sankcija. Hvala lepo. Profesore Radosavljević, ono što me zanima iz vašeg ugla, evo, pre svega čuli smo, gospodin Beljanski je pomenuo to nešto što bih ja možda nazvao van institucionalnom komunikacijom između novinara i policije i tužilaštava. Dakle, nije nešto što je sistemski rešeno. Gde je granica između zaštite privatnosti osumnjičenih i prava javnosti da zna kada govorimo o javnim funkcionerima? E pa tu je, zna se da funkcioneri, sam sam isto bio slučaj, rekao sad smo pričali sa Lepićem ovde koji me znaju, dok sam se bavio nekad javnom funkcijom, dobio sam spor protiv iste osobe, čak i Beljanski, gospodin bio upet, kad sam pao sa vlasti, izgubio sam isti taj spor. To je ta granica, ja bih rekao. E, ali sad drugu priču da se vratimo malo, to može biti crno humorno sa ovog gledanja, ali tako je, kad se sudiš, pristao si na uslove koji postoje, ne možeš ih nametati kasnije. Kad uđeš u političku arenu, učestvuješ u uslovima i učestvuješ u zemlji kakva je država Srbija. A država Srbija je de facto nedovršena država, to je država sa čitavom nizom ili neizgrađene institucije ili institucije u kojoj ljudi gube poverenje. I ovo kad počemo, dok sad ova tri čovjeka nisu ovako vratila na teren prava ovo što pričamo, mi možemo da smatramo kao pojedinci ili ljudi koji se bave javnošću i tako dalje, da ovo otprilike je pravni institut koji je napravljen eto tako da velike ribe se spašavaju. Međutim, vidite da tu kaže da to situacija nije crno-bela. Kao što nije crno ni bela situacija, pre nekoliko meseci ja sam se parkirao
po mome sudu ispravno, po sudu onoga koji odnosi neispravno, i sad tu treba ući u neku parnicu koju su onome ljudi rekli da će ona trajati godinu do dve dana, ko će tu slikati, ko se živo. Odem sa mladim kolegom koji je bio moj student da raspravimo tamo, i oni kažu, a što vi pravite toliko larmu, kad su oni videli te slike, verovatnoća da ćemo dobiti spor postoji, ali kažu on, ovo je delo za 5.000, ako uplatite za nedelju dana 2.500. I sad nije mene to iznerviralo, odusto se ja odmah duge skupe parnice, nisam toliko baš lud da gubim, nego je postavilo se nešto, kao što sam pre neku godinu mi traži, posle 3 godine, da platim neku kaznu za parkiranje u Subotici koju sam ja platio. I onako kao svaki budala bacio posle godinu dana, mislio sam da je godinu dana samo taj rok. I onda mi je objasnio, isto je da bivši student koji je sad izvršilac, da će on doći lično da mi uzme 23.000, ja ću tužiti njega i tako dalje, to će trajati 2-3 godine, ja sam otišao i platio 1.000 dinara. To je sad oportunitet sa ove strane građanske. Ali moramo postaviti pitanje, jel sam ja napravio grešku, da li sam ja napravio prekršaj ili nisam, ako je taj prekršaj 5.000, kako može da bude 2.500? Ili moramo da priznamo da je država toliko, kako se zove, da su spale gaće što se tiče budžeta, da daj šta daš. Isti taj slučaj sa Južne pruge, pošto sad pričam Južne vesti, Južna pruga. Mi gledamo na televiziji nešto što je barem nama koji živimo u zgradama nemoguće. Ljudi odlaze 100.000 naprave račun za struju, oduju, plate 50.000, opraštaju na 50. Mi mesečno, ako ne platiš 1.000 ili 2, dođe isključiti struju. Znači, mi ovde pričamo o mnogo širem fenomenu, vi ste potakli, ja bih hteo da kažem, jako je dobra stvar, da jedne novine žele da rade, ja bih sad rekao, mali emancipatorski, bilo bi dobra stvar da ovo krenemo ne samo zbog čitalaca, nego i ovo što ovde ljudi što su rekli sve, da se stekne malo šira i pravna kultura, ali da vidimo i kako funkcioniše sistem. Ne samo zbog ovoga, mi učimo isto studente da nije svrha kazne samo odmazda, nego da tu treba neki društveno poželjan oblik ponašanja. Ako bi to ovo postiglo, onda bi bilo odlično. Jer odmazda kao odmazda nikog ne da. Recimo, kad platiš kaznu za prekršaj koja ti se desi, odnosno za isto tako neki saobraćajni prekršaj, skoro 2 godine posle napravljenog, mi svi smatramo da to ne pravda. Posle 2 godine skoro ti dolazi i to onda kaže, obično u zadnji 21. 22. 23. mesec odjedno više stižu neke kazne, šta je pre toga radilo 23. Znači, pošto je moj sistem efikasnosti koji ste rekli da je dobar, ali efikasnost mora da bude recimo i u ovome brzini, da kažem, privođenja počinioca. E, ali vraćam se u svojoj omiljenoj temi, jer ja, za razliku od ostalih 3 ovde uvodničara, ja sam politikolog i više to gledam kako se ove stvari, kako je pravni sistem uklopljen u politički, javni i ove sve druge sisteme i da li su oni kompatibilni. Ovo posle 2000. godine Srbija je požurila, sad da li je požurila prema Rusiji ili Evropskoj uniji, to ćemo se svađati letnji dan do podne, ali mi smo nadali se požuriti prema uspostavi solidnog društvenog političkog sistema. Mi vidimo da ovde nemamo izgrađen politički sistem u kome svi, ali baš svi delovi društvenog podsistema imaju problem. Nije to samo pravo, iako je ovde najviše osjećamo. Jer evo, moja omiljena tema jeste isto kad pogledamo, zašto ipak, bez obzira, ovde ste vi meni lepo objasnili, ja to sve prihvatam, da zakon kaže tako kako kaže. Ali primetimo isto tako da se ne odnosi na sve slučaje i primetimo da neke stvari, onako što kaže, znate, onaj neki slikovici ispod radara prolaze. Ne u ovom slučaju. Mislim da ljude najviše boli onaj institut, ja ga ne znam kako se on tačno zove, ali ove prave nagodbe o ovome priznanju krivice. To je ono što najviše ljude dođe. Kad, recimo, za zaprećeno visoko delo vidite da se ne naplati ni trećina onoga što je traženo, kad posle toga to postoji, još malte ne, to su ljudi koji su izigrali zakon, koji su izigrali državu i sve. Ja mogu da se složim s vama da na taj način se efikasnost pravosuđa postiže. Ali ima jedna druga priča koja mene, kao i sve ovde ljudi, vratno, mene jako nervira kad vidim da unazad zadnje 2 godine, barem, ranije možda bilo i više, izvinite, se dešava da pod navodnicima efikasnom i brzom akcijom organa gonjenja je za noć uhapšeno 200 ljudi. Vi ste tužilac, tako možda ste mi vi objasniti, ali nemojte mi da prozivam. Ako se vodi istrage, kako to u jednom trenutku se stekli montenti da se odjednom 200 ljude pohapsi?
A onda, recimo, ja bih voleo da na slici vidim državnu tužiteljicu, mislim da se zove Zagorka Dolovac još uvek, vidim da ona jednom izađe da kaže, stala sam nam za vrat organizovanom kriminalu u Srbiji. Od to nema šanse. Izvinite što vas prekidam. Ideja je bila da diskutujemo, ideja je, mislim, ovo je o čemu pričate je veoma značajna stvar, bez dileme. Mislite da nema veze sa ovim? Ne da nema veze, nego bih samo pokušao da, ne, definitivno je povezano, nego kažem da probamo da vratimo priču na domen ovoga, ovo čemu pričate je javno. Pa u tom jeste problem. U problem je u stvari što celokupna ta politička scena i svaka druga u Srbiji se iza zatvora i vrata drži. Pa onda kad vidite ovde i benigne slučajeve, stečete veliki, to je dalje ove nepoverenje u institucije. Ovo je možda sve urađeno po zakonu, ali ovde znate da zakon se uvijek koristi onaj koji ima boljeg advokata, gospodin Beljanski je odličan advokat i hvala Bogu, ako on ima, znate da ja nekog zastupam. Ja viko i ne bi nikog oslobodio, ali to je problem. Ti sad pokažeš, vidi, po zakonu možeš ti da pričaš šta hoćeš, ali su ti tanki argumenti. A problem je ovde što više ti nemaš vremena za tanke argumente. Ti zakoni sigurno jesu i ovo što ste vi rekli, vidio da se pozivate na anglosaksonsko pravo, na tradiciju, pokrivate se nove savremene, recimo, dostignuća Evropske unije. I to jeste problem, što su sigurno elementi krivičnog zakonika i uopšte zakona koje donose u Srbiji. U velikoj meri se oni usaglašavaju sa pozitivnim propisima Evropske unije, ništa to sporno nije. Sporno jeste samo tako, ali ti njega kad usaglašavaš, ti njega usaglašavaš i sa onim mogućnostima da ga bogatiji, da vam kažem, zakonski jači, znate, ono kaže, sve su ti životinje jednake, ali neko su jednakije, da ga on isto iskoristi. Pa naravno, neće Olimpić sada tu, ako je dobar advokat, reći ti imaš dobrog advokata koji nas kupo delo, sad dobit ćeš 2 godine zatvora više, to naravno da ne može tako. Ali očigledna stvar da mi imamo situaciju gde ispod radara prolaze. Ali ja za razliku od njih trojice koji o tome pričaju malo ovako i naravno, ja tvrdim da direktan uticaj je visoke politike na donošenje ovakve odluka. A u malim gradovima gde žive mali bogovi, a mi svi živimo u maloj sredini, gde se te sve stvari vide, naravno da tu uticaj još gori. Naravno, ne morate vi, u ovo može biti uticaj, ovo što ja sad pričam, sad da ćete to poslušati ili ne, ali uticaj postoji. A ti mali bogovi u malim sredinama, oni ljudima sede za vratom. I onda oni vide, znači, zavisno kada kaže, postigo nagodbu, postigo sporazum, oni smatraju da, velika većina ljudi smatraju da je ovo što se radi u Srbiji, od ovog procesa kažnjavanja, od poreza, od svega, da je usmereno protiv malog čoveka. Znači, vi živite u zemlju u kojoj mislite da je nepravda usmerena protiv, i zato, a naprotiv, kad je nepravda usmerena protiv svih, to ljude tera u stvari na počinjenje više prekršaja. Više prekršaja. Pa znate, od nanogica pa dalje, to su sve stvari koje nekad se ljudi bojali onog teškog klasičnog zatvora, sad ti vidiš da to može raditi. Pa mi imamo ministre koji smo oslobođeno, kojima, da se piše, da postoji ovaj, što ste vi rekli, da postoji registar, uslovno rečeno nagodbi ovoga, i da se on javno objavljuje. On bi bio prepreka tome, vi znate da u tom anglosaksonskom svetu, u zapadnom svetu, u Evropi, to što si tu kao ženu pa kasnije napravio neku nagradu, ne bi bio nikad ministar. Da 6 godina ne plaćaš alimentaciju, pa posle toga postaneš da li direktor privrede komore ili posle ovaj predsednik ili posle toga postaneš ministar, što je Novosadski sud radio i tako dalje, čovjek dobio uverenje o nekažnjavanju, o ovome, znate da ne bi mogli biti tamo. E zato ja smatram da ovo jeste jedan deo zavere protiv javnosti kao u mnogim drugim slučajima. Mi imamo situaciju da kunemo se u čoveka, manje više cela nacija, koji sad predsjednik vlade, vidite njegove priče, najbolji student pravnog fakulteta, je li neko od vas zaboravio da on pre 7-8 godina imao 154.000 neplaćen telefonski dug i da je rekao ne zna kako da ga plati, je li on siromašan čovek? I da ne idem dalje. E to su sve elementi koje na ovaj, to imam dokaze ili sam pričam, tako da je to ostalo na YouTube, ali za ovo što nemam, nemam da pričam, jer ja sam doći ću u tu situaciju. Ali ako vi vidite da stvarno ta nepravda, vi onda više nemate poverenja u institucije. Znači, ja bi isto, gospodine tužioče, voleo da već vidim državnog tužioca da izađe, taj ko smaja, zašto se on stuži? Ako ste vi Miškovića skleptali hrabro u zatvor svaka čast, najbogatijeg čovjeka u državi, to treba imati, da kažem, osjećaja za feeling, što bi rekla jedna pevačica naša narodna, onda vi morate da izađe napolje državni tužilac i da kaže da on je podrivao ekonomski sistem Srbije, sve živo. Mi očekujemo tako nego, ne očekujemo od ministra, ministar i kad je najbolje vodi svoju politiku i politiku svoje partije, ja očekujem da institucija izađe i da kaže nešto o tim slučajima.
Kosmajac izađe iz države, za njih se raspiše poternica, onda ga posle 4 godine vati u istoj toj našoj državi, a ja mislim da je zgubatelj Crne Gore pa isporučili, a on čita čovjek uveče knjigu. A kako on ušao unutra ako poternica postoji za njim? Znači, nama čitavi segmenti državne vlasti ne rade, ili su propustljivi, ili nam država radi na mahove, kako se neko probudi, ili nam država radi, obeća neko koje je nenadležno lice da će neko biti hapšen. To stvara toliko pravnu nesigurnost da ja moram da sad priznam, ne da se uvlačim sad organizator tribine, da ovo što, ne znate, najtačiji termin je mala maca u odnosu na ove velike termine. Posebno neko ko je bio najbolji student pravnog fakulteta bi morao znati da ne sme da obećava hapšenja. Znate, izvinite, pa da kaže, ja ću osjećati to kao, ako to nije priča kad neko kaže, ja ću to osjećati kao lični poraz ako on ne bude osuđen. I onda čujemo da niko, ili neko drugo pravi, evo sad ću se ozvati, jer ako nismo već graknuli na to da varem 4 godine ili 5 u kontinuitetu, da se Ustavni sud Srbije pretvara u 4. granu vlasti koju obara presude Vrhovnog ovog kasacionog suda, e tu negde moramo reći dosta. Struka prvo, naravno, ali mislim da javnost mora reći i zato mislim da je dobra stvar da pokrenu ove priče, da to radi mi sa mlađim ljudima, da dovode, da se to radi na pravnim fakultetima, jednostavno zato da bi se videlo, bit će bolje i za vas i za nas i sve redom i da se to radi. Hvala lepo. Ajde da iskoristimo, mislim, i stručnu javnost i naravno. Pošto je od kolega Beljanskog, kod tog profesora, tužilaštvo spominjano više puta, pa sam čak i više bio pozvan, da tako kažem, profesore, to što biste vi volili da čujete i vidite, to bi ja volio da vidim. Jedva čekam dan kada će državni tužilac da izađe na televiziju i da kaže, stao sam za vrat organizovanog kriminala. Potpuno sam siguran da taj dan neću dočekati, ne dok ne odem u penziju, nego dok sam živ, bez obzira ko bude državni tužilac, inače aktualni državni tužilac nije nešto sklon da izlazi u javnosti, da se obraća na taj način javnosti, a potpuno sam siguran da nema tog tužioca koji će stati za vrat organizovanog kriminala, ne samo u Srbiji, nego bilo gde na svetu. Što se tiče, sad sam malo pogledao ovaj članak, tu je, čini mi se, ostalo nedorečeno da li može, da li ne može, sad se opet vraćam na ovaj uži pravni teren, ali vidim da je to bio period od 2012. godine. To je bio prethodni ZKP kada je moglo, znači, odlaganje krivične gonjenja da se primenjuje i posle podizanja optužnice i zaista, koliko sam video, i to je bilo u skladu sa zakonom, tako da... Ne kažem, ovde nije cilj samo da diskutujemo da li je ovo po zakonu. Od oktobra 2013. godine novi ZKP, od tada to više nije moguće po starom zakoniku o krivičnom postupku je bilo moguće i to je u redu. Ovde se postavilo još jedno pitanje, to je pitanje javnih funkcionera. I kakva je pozicija javnih funkcionera u odnosu prema, znači, tužilaštvo, ja bih rekao, i možda i šire u tužilaštvo i pred pravosuđem. Nekoliko puta je rečeno, znači, mislim da je spomenuo kolega Beljanski, prvi profesor je to potvrdio na svom primeru kada je bio bivši, da je na jedan način prošao. Nisam samo shvatio sa tužilaštvom ili sa sudom, čini mi se više sa sudom. Godinu dana je prošlo. A ove... Potpuno su u pravu i kolega Beljanski i profesor. Potpuno je drugačiji odnos, znači, prema sadašnjim javnim funkcionerima i prema bivšim javnim funkcionerima. Ali ne u ovim predmetima o kome danas govorimo, sporazumu o priznanju krivičnog dela, odlaganje krivičnog gonjenja. Mislim da je kolega Beljanski tu u pravu, da čak ako se radi o nekim imenima za koje je javnost zainteresovana, da su oni čak u težoj poziciji. To smo mogli videti iz nekih krivičnih dela koja čak nema veze sa korupcijom, sa krivičnih dela protiv bezbednosti javnog saobraćaja, gde neko, recimo, odlazi u pritvor samo zbog toga što je moje ime poznato javnosti, a za to delo se u pravilu nikome ne određuje pritvor. To smo mogli da vidimo. Mogli smo da vidimo da su za neka krivična dela kazne, tako reći, drakonske, recimo, za ove krivično delo iz člana 297 stav 4 saobraćajna nezgoda sa smrtnim ishodom koja je nehatna, gde se u praksi, ukoliko se radi o jednom, znači licu koje je stradalo, ne izriču kazni stroši od godinu dana, pa je neko dobio i preko 3 godine, pravosnažno. Imamo slučaj, ja ću reći, Countrymana čuvenog, u sve okolnosti koje su se dogodile, ali takav kazna je nezabeležena za to delo. Čak za ta dva dela, znači i za sam saobraćaj i za napuštenje, odnosno nepruženje pomoći licu koje
a povređeno sa obraćaju nezgodi, takvu kaznu nikada niko nije dobio, pa je opet tužilaštvo bilo nezadovoljno, pa se žalilo, ni to nije bilo dovoljno. Ne ulazim u lik i delo tog lica, da li je on kriminalac, da li je pripadnik neke kriminalne grupe, njemu se sudilo tamo za konkretnu stvar. A zašto je to tako? Zato što tužilaštvo nije samostalno. Kolega Bojanski je potpuno u pravu. Tužilaštvo je ustavom, znači, proklamovano kao samostalan državni organ. U praksi ono nije samostalno. Nije samostalno prvo zato što je ustav sam protivrečen samom sebi. Ono daje samostalnost, proglašava samostalnost tužioca, praktično ga na neki način dovodi u poziciju četvrte vlasti, a sa druge strane kaže da tužioca i državnog i sve ostalog bira Skupština na predlog vlade. Izvinite, ako vas predlaže vlada, kako možete da budete samostalni? I ako vas bira Skupština, kako možete da budete samostalni? Na vladin predlog. Znači, to je nemoguće. Druga stvar, sama unutrašnja organizacija tužilaštva i sam zakon u javnom tužilaštvu je takav da mi imamo samo jednog tužioca sa punim kapacitetom. To je koleginica koju je spomenuo profesor. A svi ostali su neka vrsta, u stvari, kažem, njenih stručnih saradnika ili pripravnika. Zašto? Zato što svaki tužilac, na kraju on je tužilac na vrhu, može da izda obavezno uputstvo nižem tužiocu ili zameniku. Može da mu uzme predmet i da ga da nekom drugom da ga reši. Ili da sam reši. To neće uraditi nikad. To neće uraditi nikad, jer niko neće potpisati to što radi. Nego će uvek da... a ti nećeš tako, onda ću ti uzeti, pa ću dati drugu. I tako se radi. Znači, tako se radi. Sama ovakva hijerarhijska organizacija javnog tužilaštva, uopšte koncept, naš ustavni koncept, gde imamo zamenike javnog tužioca, a pored Hrvatske i zemalja bivšeg Sovjetskog saveza smo jedina država u Evropi koja to ima, znači, gde je samo jedan tužilac u tužilaštvu sa punim kapacitetom, međutim, nije ni on sa punim javnotužilačkim kapacitetom, jer ima svog šefa, osnovni ima višeg tužioca, više ima apelacionog, apelacion ima republičkog. I onda dolazimo do te piramide koja je tako postavljena, koja ubija, u stvari, samostalnost tužilaštva. Ja sam potpuno siguran da je nemoguće da nađete u Srbiji tužioca koji će goniti javnog funkcionera koji je sada na vlasti. Ali je vrlo lako da nađete one koji će goniti bivši. Svi će ih goniti. I da budemo pošteni. Sad ću malo i da branimo tužilaštvo. Nije to samo do tužilaštva. Jer pre tužilaštva postoji jedan postupak otkrivanja krivičnog dela u kome ključnu ulogu igra policija. Tužilac, bez obzira što je nadređen policiji u predistražnom postupku i u istrazi, nema objektivno kapacitet da istraži nešto ako policija to neće da radi. Nema ni jedan način. ZKP tu propisuje neke mogućnosti disciplinovanja policije, ali praktično to nije moguće. Znate, vi imate mogućnost, ako policajac ne radi po vašim zahtevima, da se žalite njegovom starešini ili da pokrenete disciplinski postupak, pa da to ide do ministarstva. A policajac uopšte upravo ne radi po vašim zahtevima zato što mu je to od ministarstva, odnosno od ministra preko starešine naloženo. Nije problem policajac operativac koji ja radim. On će raditi sve do onog trenutka dok njemu njegova komandna linija u policiji ne kaže drugačije. I to je jedan od velikih problema. Ne može tužilac da ima puni kapacitet kao glavni i odgovorni za istragu dok policija ima posebnu komandnu strukturu. Ništa, zaključujemo, znači, tu, ako se ne dobro... Ne, hoću da kažem, znači, vi ne možete da gonite javnog policajca sa sadašnjeg vlasti, jer nikada policajac, na čijem je čelu ministar koji je deo sadašnje vlasti i jedan od najviših funkcionera sadašnje vlasti, neće da radi protiv sadašnjih funkcionera. Čak kad bi tužilaštvo imalo najbolju volju da goni aktuelne funkcionere, a nema je, i to se slažem sa vama, znači nismo ni misija, ni nema, to operativno ne bi bilo moguće. Ali ajde sada, ako mogu da zaključim... Izvinjavam se što sam malo izašao iz teme, ali izašao se pre... Čini mi se da smo zaključili da su uticaj na tužiloštvo moguće iz više razloga. Prvo, zbog načina na koji se ono bira, znači bira ga Skupština na predlog vlade, onda komunikacija, odnosno mogući uticaj prosto politički, ajde da kažemo. Ali šta je sad, vola bih da se uključi malo i učesnici. Još nešto, izvinjam se svima što ću još malo uzeti reč. Ovi uticaje kojima sam ja govorio, a znači što vidim i kao problem svoj, pošto radim u tužilaštvu,
samostalnost tužilaštva, znači nju sa sadašnjim ustavnim i zakonskim rješenjima jednostavno nije moguće ostvariti. Drugi problem je i što i sa najboljim ove zakonskim rješenjima, sa postojećim kadrom bi to jako bilo teško ostvariti. Znate, kada ste navikli da desetine godina radite na jedan način, a to je da neko drugi stalno preuspituje vašu odluku, može je menjati, tera vas da referišete, da da saglasnost, da vam parafira svaki akt koji radite, da vi sad kaže, e, sad si ti samostalan. I sad je sva odgovornost na tebe. Nema više referisanja šefu, nema više parafiranja, odluka je samo tvoja. Znači, to bi ljudi sami teško prihvatili. Ovaj uticaj, o kojem smo govorili, politički uticaj, postoji i druga vrsta uticaja koji nisu ništa manje opasni. Potpuno sam siguran. Spomenuo sam taj primjer, nije novosadski, već je gotov, kam primjer. To nema veze sa političkom uticajem. To u stvari je pritisak javnosti. Pa i politički na neki način, s obzirom da se vlast tu plaši... Nije, to je isključivo pritisak javnosti. Javnost je u stvari izvršila pritisak kojima su podlegli tužilaštvo i sud. I potpuno odstupili i od kaznene politike i od svake druge prakse u tom predmetu. To nije jedini predmet. Ova vlast ne boji javnosti, da se boji ne bi se bilo ovoliki uticaj. Ne, ali se boje tužiloštvo i sud javnosti. Ja o tome govorim. O tome govorim. To je ono o čemu je govorio kolega Beljanski. I treći uticaj kriminalno milijanje. Recimo neko ko je bio na javnoj funkciji ili je, ne mora da bude na javnoj funkciji, dovoljno je da mu je poznato ime. Znači, nema ni bivših ni sadašnjih na vlasti. Neko ko je, ne znam, poznati pevač ili poznati glumac. Neko ko se zna da će prema njemu tužilaštvo odbiti da primeni neku od ovih pogodnosti koje bi inače primenilo, upravo zbog toga što se boji reakcije javnosti i što se boji da će poslednje ime tog tužioca biti provlačeno na svim, kroz sve novine, kroz televizije, i šta će mi to, pa onda ću da ga gonim. To je logika. Javnost vrši vrlo ozbiljan pritisak i na sud i na tužilaštvo. Nažalost, moram da kažem da sam primetio da je i tužilaštvo i da su sud podložni tom pritisku i da nekad po taj... Novina. Da, jes. To smo u drugu temu. Ali ako kažem, evo, znamo da... Izvinjam se što sam otišao u drugu temu, ali... Ne, jasno je sve, ali ako mi sad kao građani znamo da postoji mogućnost uticaja na odluke pravosudnih organa, pre svega, mislim, sada evo govorimo konkretno o tužiloštvu, i da tužiloštvo, kako ste sami rekli, nije u potpunosti samostalno. Kako onda, da li bi povećanje transparentnosti moglo, vi ste naveli primere gde negativno utiče, ali evo, prosto zanima me šta, imamo i advokate i predstavnike civilnog sektora, kako vi mislite da bi moglo da utiče neko povećanje, da li postoji negativno? Nisam naveo primer da transparentnost negativno utiče, nego i da i javnost vrši pritisak i da se neke odluke donose pod pritiskom javnosti. Nisam rekao da transparentnost, niti mislim da transparentnost, znači ja sam možda među ređim tužiocima koji se zalažu da sve u tužiloštvu bude transparentno. I koji nikada nisam odbio nijedan zahtev da se dostavi neka dokumentacija ili neki akt iz predmeta. Znači, protiv mojih odluka nije bilo žalbe povereniku za informacije, ja sam svedao. Nekad sam je to bilo i zamereno, ali zaista jesam pristalica za transparentnosti. Imamo, kažem, i predstavnike civilnog sektora i medija. Vidim da je Nedim ispisao dosta. Pa, pošto su me prozvali da probijem led i da vam se drugi uključe razgovorno, hvala, vrlo interesantno, mnogo sam toga novoga saznao. Ja imam samo dilemu, pošto mi je ovo što sam hteo da izložim zapravo u formi pitanja, pa imam dilemu da li da postavim jedno po jedno pitanje ili ćete vi ta pitanja možda eventualno pribeležiti. A mislim da su nam dragoceni odgovori na ta pitanja. Ono što bi svakako na početku rekao je što se tiče pozicije tužilaštva, da sam izbor tužilaštva, način kako je to ustavom moj definisan, ne mora naravno znači u jednom slučaju da će se pronaći mehanizam da će se taj uticaj sam po sebi smanjiti na najmanji mogući nivo. Nažalost, iz medijske prakse znamo da je regulatorno telo za elektronske medije za koje postoji jedan mehanizam koji bi trebalo da bude obezbedjeno nezavisno od tog regulatornog tela, da je zapravo on se pretvorio u svoju suprotnost i da je zapravo batina u rukama vlasti protiv medija i medijskih sloboda i da je čak situacija možda bi bila i bolja da
vlast izvršna ili zakonodavna, odnosno da izvršna vlast ima veću ulogu u izboru REM-a, jer bi onda bar izbjegli to neko lice, da je to neko nezavisno regulatorno telo. No, postoji neka druga nezavisna regulatorna tela koja, zahvaljujući nekim personalnim rešenjima, pokazuju da zaista funkcionišu kao takva. Dakle, prvo pitanje što se tiče pozicije tužilaštva u okviru tog pregovaračkog procesa, u kojoj meri se položaj tužilaštva spominje u akcionom planu poglavlja 23 i 24, da li neko zna, i s obzirom da, da uskoro očekujemo, ako bi da se uredi promenu ustava, da li će se udruženje tužilaca zalagati za promenu statusa tužilaštva u novom ustavu. To je znači neka vrsta prvog pitanja. Drugo pitanje, ovo mi je interesantno vezano za humanitarne svrhe, a ako sam razumio po sadašnjem rešenju, Ministarstvo pravde novac koji se, jeli, po odloženom krivičnom gonjenju sliva u budžet za humanitarne svrhe, tim novcem upravlja Ministarstvo pravde i raspoređuje putem konkursa. Jesam dobro to razumio? Da. Ovaj, dobro. Da li postoji, kako je omogućen pristup bazi odloženih krivičnih gonjenja? Da li postoji na internetu mogućnost ili da li je uopšte omogućen pristup ili pristup po zakonu o slobodnom pristupu informacijama od javnog značaja? To mi je pitanje. Gospodin Olimpić je rekao da se čitav postupak odloženog krivičnog gonjenja završava u tužilaštvu, da sud nema nikakav uticaj. Interesuje me da li su predviđeni bilo kakvi korektivni mehanizmi tu i kako je uloga oštećenog u čitavom tom procesu, da li oštećen ima bilo kakvu ulogu u čitavom tom procesu. Što se tiče sporazuma o priznanju krivičnog dela između tužioca i optuženog, tu sud ima neku kontrolu, a me interesuje da li možete, gospodine Olimiću, da navedete neki konkretan primer na koji način je sud ostvario svoju kontrolu ili eventualno intervenisao u tom slučaju. Pitanje je još jedno, 4 miliona dinara se mesečno izdvaja za 60 do 100, 110 nagodbi, pod znacima navoda. To se radi o osnovnom tužilaštvu u Sadu, znači 48 miliona dinara mesečno. Da li imamo podatak koliko se godišnje, da, 4 puta 12, koliko se uopšte novaca skupi u budžet, da li neko ima te podatak, pošto to je veoma značajna cifra kada se saberu svi sudovi. I da bi zaista bilo interesantno upratiti kako taj novac ide u humanitarne svrhe, koje, to bi možda bilo interesantno da je neki istraživački tekst, koje su se humanitarne organizacije tu kvalifikovali da troši taj novac. E sad, ono što je meni kao predstavnik, ja sam izdolazio iz nezavisnog društva novinara Vojvodine, je ovo pitanje oko javnih funkcionera, javnih ličnosti, jako... Ja rekao, da li možete na konkursu tu učestvovati? jako važno. Dakle, gospodin Benjanski je rekao da je novinari bi trebalo da imaju neki kontakt i u tužilaštvu i u policiji, da mogu da dobiju neke informacije u tom nekom ranijem postupku. Međutim, ja bih želio da razmislim, evo ja malo laički razmišljam, da li postoji neka vrsta sistemskog rešenja ovog problema. Da li neko može ima iskustvo kako su prakse u drugim zemljama, jer mi u jednom postupku, pogotovo u postupku koji se završava u tužilaštvu, postoji zaista u određenom broju slučajeva da li se radi o javnim funkcionerima, javnim ličnostima, u zavisnosti od samog postupka. Javnost ima pravo da zna, zato što neke stvari iz tog samog postupka mogu da nadvladaju to pravo na privatnost. Dakle, da li je moguće i da li ste uopšte razmišljali u tužilaštvu kako bi u komunikaciji sa javnostim mogao taj problem sistemski da se reši. Naravno,
mislim, sad da ne ponavljam ove stvari, mediji koji krše svetičke standarde i ja sam na jednom skupu zaista govorio o tome kako smatram da vlast veoma uspešno zapravo zavađa medije i pravosuđe, koristeći po potrebi nekada medije kao jeli, polugu obračuna sa pravosuđem, ali se dešava i obrnut. Mislim, da kažem gospodinu Olimpiću da mi imamo dosta loše iskustvo za apelacijom sudu, imamo sada što se tiče medijskog prava. A s obrnutom, sa druge tačke, gledište je, znate, da onaj ko dostavlja informacije medijima i novinarima, on ima neverovatnu mogućnost manipulacije. Način na koje informacije dostavlja, u kom trenutku, na koji način ono može da zaista kreira javno. Dakle, kako bi, da li uopšte razmišljamo, pošto vidim da je ideja ovog projekta da se onako sistemski promisli, da li bi tu moglo da se promisli neki mehanizam za komunikaciju tužilaštva, pre svega ali su sudova sa medijima. Govorili smo o psihosocijalnom tretmanu. Mi znamo da je gospodin Olimpić govorio o tome da ima uspeha u Novom Sadu. Znamo opet iz medijskih napisa da je bilo, nažalost, i veoma loših iskustava. Da li tužilaštvo, sud ima ikakav dobar uvod, korektivni mehanizam, bilo šta u rad samih socijalnih instituta, kroz Centra za socijalni rad? I da li tužilaštvo uopšte ima na bilo kom nivou neki razrađen dokument komunikacije, plan komunikacije sa javnošću? Da li postoji uopšte, znači, tu neki dokument koji na neki način može da nam ukaže koji su mehanizmi, jer bi verovatno i samim novinarima bilo mnogo lakše da komuniciraju sa tužilaštvom ukoliko bi taj dokument postojao? Vidi se da je Nedim vrlo pažljivo slušao diskusiju. Ja, to je on ukratko. I usmerio se na tužilaštvo. Ajde da probamo koliko je moguće, samo pošto, kažemo, ograničeni smo vremenom i prosto da vidimo, možda i drugi imaju neka pitanja, pa ako je ikako moguće da... Ovde, koliko vidim, baš najveći deo pitanja se odnosi na tužilaštvo. Da budem kratak. Da budete koncizni. Pitanja su bila prilično ove... Prilično pitanje se odnosi na javno tužilaštvo. Ja ću pokušati da odgovorim na neko od vas. Prvo je bilo u kojoj se meri pominje javno tužilaštvo u poglavljima 23 i 24. Pominje se u velikoj meri, da bi bilo što kraće i koncizniji, sa ovako postavljenim javnim tužilaštvom ne možemo u Evropsku uniju. Znači, to je i u akcionom planu su predviđene, znači, neke radnje. Prvo, treba ojačati samostalnost javnog tužilaštva. Postoji čak i neka jeretička zamisa o nezavisnosti javnog tužilaštva, ali na tome ćemo još morati mnogo da radimo. Suština je, znači, u isključenju politike iz postupka izbora javnih tužilaca i izbora članova državnog veća tužilaca ili nekog tužilačkog saveta, već kako će se tada zvati. Znači, da se tu praktično vlada i skupština više mnogo ne pitaju, odnosno da se ne pitaju. Pitali se da li će se udruženje tužilaca zalagati za promjene ustava. Udruženje tužilaca je na više javnih tribina, na više javnih skupova objavilo, znači, svoje viđenje ustavne pozicije javnog tužilaca i kako bi izgledale ustavne odredbe. Mi smo imali predstavnika u radnoj grupi Komisije za sprovođenje nacionalne strategije reforme pravosuđa, u kojoj smo prezentovali isto, znači, kako udruženje tužilaca smatra da bi javno tužilaštvo trebalo izgledati. Suština, znači, tog stava udruženja, sad zloupotrebljam to, pa ću vas i upoznati i s tim, je, znači, da zamenici javnog tužioca više ne postoje u našem pravnom sistemu, da praktično svi koji vrše javno tužilačku funkciju imaju puni tužilački kapacitet, a ne budu neka vrsta zakonskog punomoćnika samo jednog tužioca koji postoji u tužilaštvu. I druga stvar je, znači, da se iz tužilačkog saveta ili pravosudnog saveta, ukoliko bi bio zajednički, pošto udruženje tužilaca ni ta ideja nije neprihvatljiva, potpuno, znači, isključe političari, da se isključe ministar, da se isključe predsednik
parlamentarnog odbora za pravosuđe, da se isključi i republički tužilac, čak mislim i da treba isključiti i predsjednika Vrhovnog kasacionog suda, ali pogotovo je sporan republički tužilac kao i političari zbog same hijerarhijske organizacije javnog tužilaštva. Jel znate, kada imate jedno telo u kome je neko član, a po sadašnjem rješenju i predsjednik, a koji je na vrhu hijerarhijske piramide, pitanje je koliko će onda oni ostali članovi tog tela biti samostalni u odlučivanju. Da li je moguć pristup bazi podataka o odloženom krivičnom gonjenju? Mislim da je to dosta problematično. I čini mi se da on nije moguć. Pitanje je da li bi trebao biti moguć, zato što bi to zaista moglo da naruši ozbiljno prava onih prema kojima je primenjeno odloženo krivično gonjenje. Znači, moguć bi bio takav pristup, mislim, u smislu opštih podataka, koliko je puta primenjeno, gde je primenjeno, za koja krivična dela jeste. Ali da se govori o imenima lica, to su neosuđivana lica, znači, koja su, čak ni podatke iz kaznene evidencije ne možete dobiti, može ih dobiti sud, znači, to samo u određenoj proceduri se mogu dobijati podaci iz kaznene evidencije. Ako mogu samo jedan komentar da dam tu, ako ne grešim, postoji pravila u pravu, kako god da ga nazovem, da ne može istoj osobi da se sudi dva puta za isto delo. Ukoliko je tužilac postigao nagodbu sa osumnjičenim, koji je nebitno da li javni funkcioner, ali konkretno ovde su oni predmet naše interesovanja, to znači da praktično tom javnom funkcioneru, čak i da je tužilac možda napravio grešku pod uticajem političkim ili pritiskom javnosti, tom javnom funkcioneru više ne možemo da sudimo, odnosno ne možemo da pokrenemo postupak ponovo protiv njega. Niste u pravu. Niste u pravu. Primena odlaganja krivičnog gonjenja, to jeste inače jedan problem, ne uspostavlja zabranu da se ne može suditi dva puta u istoj stvari, a se nije ni sudilo. Znači, ovde se radi samo o kada je odlukom suda neko pravosnažno osuđen ili oslobođen ili odlukom suda pravosnažno obustavljen krivični postupak. Znači, to su obustavljen postupak i tu se uspostavlja zabrana. Ovo je odluka tužioca. Na neki način tužilac bi mogao čak da zloupotrebi na štetu onog prema je primenio odloženo krivično gonjenje, pa da ga i goni. To bi pre bilo moguće. I to jeste. Inače, ja mislim da bi trebalo uspostaviti zabranu i za primenu odloženo krivično gonjenje, međutim, zakon ne uspostavlja. To je problem. Hvala, to je ono što je zanimljivo. Samo što je Nedim rekao, ali ja mislim da javnost u slučaju posebno visokih funkcionera i oni koji će, da kažem, biti u situaciji da donose odluke, a oni su uglavnom svi u toj situaciji, gde se mora znati da li je vođena neka ta situacija, da oni moraju biti oslobođeni toga. Ne Pera Petrović koji će dalje sesti za traktor i raditi za radničke zadruge, ali ko neko prema kome je već više puta postignut taj institut, to nije verodostojan jednostavno. Vi imate kao advokat, ima i verodostojnost da bi bili upisani. A političar ne mora da ima verodostojnost, a danas sutra će odlučivati o milijardama dolara dugo ovoga. Znate, drugačije se pominje, i ja sam ludao kad su meni novine svašta pisali dok sam bio ovom tamo. Ali vi imate, to ste se pomirili s tim. Ne može ovaj slučaj zanemirivanja porodice, ne znam, o fizičko zlostavljanje, da ti izađeš, kažeš puj pike, ne važiš osob na ovo što ste rekli, ovo što ja možda i cenim da se može ići na to psihozo. Mislim da kod političara davno smo ustanovili da imaju mnogo više ove javne ličnosti posebno, imaju mnogo veći taj stepen koji moraju da trpe pritiske na sebe, od javnosti i tako dalje. Ovo da si se ti nagodio ili nešto drugo, to kod javne ličnosti apsolutno mora, posebno kod nosioca najveći funkcije. Ovo mora se ispiti, recimo, diploma tome ili tako neke druge stvari. Ne možemo dolaziti u situaciju da, pa i vi sami znate da ne možete ostvarivati neki uticaj u pravu preko sakrivanja ili falsifikovanja podataka. Moraju se neke stvari uraditi. Ovo je falsifikat ako ti nećeš da daš da je čovek gonio i da nije, recimo, platio 2 miliona, 5 miliona i sve živo. I sad ćeš njemu dati da bude ministar financija. Ali... Mislim se to, u to smislu. Ja bih se vratio opet na to pitanje. Dakle, kod odlaganja krivičnog gonjenja, odbacivanja krivične prijave nema osude. Dakle, i to je onda situacija u kojoj vi ne možete reći taj političar je osuđen, kažnjen, kriv je bio zbog toga što je nešto zloupotrebio. Činjenica da je pristao na postizanje te vrste dogovora sa tužilaštvom, odnosno da uplati, na primjer, na račun budžeta 100 ili 200 hiljada dinara, ne govori da je on izvršio to krivično delo. Ja znam po svojim klijentima da su motivi za postizanje takvih sporazuma vrlo često drugačiji od toga zapravo da je neko izvršilac krivičnog dela pa da želi da ne bude kažnjen na kraju.
Dakle, tu se uzima u obzir i to, ako hoćemo da gledamo s aspekta javne ličnosti, što se neće provlačiti kroz štampu ako se pokrene krivični postupak, što ga neće 5 godina razvlačiti po novinama i objavljivati ko zna kakve prljavštine, po njemu naravno govorimo o ovoj štampi koju znate da pričam sad. Dakle, to što nema neizvesnosti oko toga hoće li sud pogrešiti pa ga osuditi iako nije izvršio krivično delo. To što treba da plaća advokatske usluge koje su veoma skupe, a ovde ako uradi ovo će ga manje koštati trošak prema državi koji ima nego plaćanje advokatskih usluga. Dakle, raznorazni su motivi koje ima, zbog kojih se ljudi odlučuju za to i to nije priznanje krivičnog dela, iako čak i samo priznanje krivičnog dela zapravo nije za mene dokaz da je izvršeno krivično delo, nego je to gledanje praktične korisnosti koju sam okrivljeni ima od toga kada to zaključi sa tužiloštvom i što na kraju verifikuje sud, za razliku od ovog prvog, gde toga čak ni ne. Ali nije tako isto... Tako da, otvoriti te podatke za javnost, ja mislim da je veća šteta za pojedince nego što je korist za društvo, s tim što je moguće da postoji mehanizam da se to reguliše na taj način, da se, na primer, javni funkcioneri obavežu da agenciji za borbu protiv korupcije prijavljuju i to da li su imali postignut sporazum sa tužilaštvom u tom smislu da je primenjeno odlaganje krivičnog gonjenja, na primjer. Dakle, ili nešto slično. Dakle, to sad je prvo što mi palo na pamet. Zbog čega ovo ne, slaži se, to nije problem. Nisam uopšte mislio, to je kod zaštite naravno podataka koji su biti. Zoran Đinđić je, kad je sastavljao vladu, odveo sve svoje kandidate na VMA. I 2 kandidata mu nisu prošli. Jedan zbog srca, jedan zbog glave. Nije rečeno ni onaj zbog srca, ni onaj zbog glave. Javnost je vrlo brzo detektovala koji je taj od glave, ali to je druga zato što se sam izdao. Ali i to je u redu, da se sam čovjek nije izdao, advokat i nema veze sad, baš bio, i on je sam zbog toga. Ali vi kad postavljate ove, mislim da od njih morate tražiti neku drugu priču. I to bi trebali, nosioci mandata bi morali o tome da budu svesni. Ako tebi ta lica koja ti može otvoriti krizu vlade ili tako nešto, može to, a može se čak i na vrlo osnovu, da kažem, minimalni deo to uraditi, onda neće biti dobro. Da li izvinjam se, samo dok smo još kod ovoga. Upravo tu je mogućnost ovo što ste pominjali, da javni funkcioneri na taj način izbegnu stigmatizaciju time što će postići takav dogovor, što će tužilac odložiti gonjenje, jer onda ne idu na suđenje. Kad odu na suđenje, onda su prepušteni javnosti, jer su sva suđenja javna. Dakle, sasvim je moguće, ali to nije privilegija funkcionera, to je privilegija svih koji izvrše krivično delo do 5 godina zatvora i za koje tužilac odloži krivično gonjenje. Dakle, nisu samo funkcioneri privilegovani. Da, ali oni to su. Funkcioneri ne bi trebalo da, ne da budu privilegovani, trebalo da ne budu privilegovani. Pa, upravo kažu da, upravo kažu da su u problemu većem. Ja se zapravo samo kratko, ja se slažem za ovaj, potpuno i to je super, ali baš da bi se obezbedilo, znači da se pravi neko sistemsko rješenje, da bi se upravo obezbedila zloupotreba tih podataka. Jer neko ko selektivno ima pristup tih podacima, on može da zaista nanese štetu upravo obrnuto. Izvinite, ali vi znate da neko selektivno ima pristup tih podacima? Ja znam. Mislim, znam. Ja nemam pristup tim podacima, ne znam da li neko ima. Ovde postoji još jedan problem, to je... Bolji haker spomenuo je kolega Beljanski. Ovde se ni ne traži, ne samo što nema osude, za primenu odlaganja se ne traži da osumnjičeni prizna krivično delo. Uopšte se ne utvrđuje da je on radio krivično delo. Vi njemu izdajete obavezu koju on prihvata i zakon kaže samo ako prihvati jednu od sledećih obaveza, ne ako prizna. Znači ovde tužilac ne može ni da utvrđuje. On je osumnjičen za krivično delo, prihvata, pokuša obavezu, prihvatam, evo ti obaveza završena. Ali se može zbog toga naći na naslovnoj stranici Informera? Ali se može zbog toga naći na naslovnoj stranici Informera? Ne znam da li može. Ne znam koliko ove, neko može da ima u to, ali zaista... Znate, kako ćete vi praviti razliku između funkcionera i ostali, pogotovo između budućih funkcionera, ako se to radi preventivno, da neko ko će se u buduće negde kandidovati to ne radi, svako može da bude potencijalni budući funkcioner. Inače, ja se s tim zaista nisam bavio javnosti, te baze deluje mi da je ova argumentacija koju su i sudija i kolega Beljanski govorili, prilično ubedljiva da ne treba da bude baš slobodan pristup imenima. Ja ću sad navesti, izvinjam se, ne znam da sam prekinuo.
Nema. Ima tu puno pitanja za mene. E, htio sam samo da navedem nešto kao primjer da bi još bilo jasnije o čemu pričamo. Dakle, moguće da neko prizna, postigne tu vrstu nagodbe s tužilaštvom i da ima odlaganje krivičnog gonjenja, odbacivanje krivične prijave sa uplatom novca o kome smo pričali u budžet, za krivično delo, na primjer, lake telesne povrede iz stava 2. I da tužilaštvo ne da nalog za obeštećenje oštećenog u okviru toga, jer ne utvrđuje koja je visina štete. Onda će oštećeni pokrenuti parnicu. Ali sama činjenica da je došlo do te uplate i odlaganja krivičnog gonjenja na taj način neće biti presuđujuća činjenica da je došlo do izvršenja krivičnog dela. I onda zapravo tuženi u toj parnici za istu stvar može da se brani da on to nije ni uradio, a ako se spomene činjenica da je nešto uplatio u budžet i da je tu vrstu odlaganja krivičnog gonjenja dobio sa odbacivanjem krivične prijave, objasniće da je to iz nekog drugog razloga. Prema tome, to nije utvrđena činjenica, niti se može poći od pretpostavke da zbog toga postoji krivično delo, niti da je to lice na bilo koji način sumnjivije od drugih lica za vršenje javne funkcije ili bilo šta drugo. Pa ja mislim da je to pravilan zaključak. Ja mislim da ćemo se složiti da je svaki funkcioner budući bivši funkcioner. Dakle, niko nije večito na tom mestu i onda ćemo doći u ovu situaciju koju smo... Da, ali bi trebalo da težimo nekom sistemu, recimo, koji je na snazi u Italiji. Imamo iskustva da tužioci u Italiji apsolutno samostalno deluju, da se vode postupci protiv aktuelnih funkcionera, ministara, premijera i tako dalje. Možda je to neki model dobar, ne znam koliko se to, Radovanje, mnogo bliže u tim tužilačkim strukturama, koliko se tu može primeniti taj model na naše uslove, ali mi se čini da je to sistem koji funkcioniše bolje. Ja sam inače veliki pristalica od italijanskog modela kao uzora za naše tužilaštvo, jer u italijanskom modelu je tužilaštvo nezavisno i to je u stvari, pored još nekih manjih zemalja, jedini primjer države koja ima nezavisno tužilaštvo i koja je u sistemu sudske vlasti. Znači da je tužilaštvo potpuno odvojeno iz sistema izvršne vlasti i deo je sistema sudske vlasti. Tako da mislim da taj model zaista dobar. Vi ste mi pitali još za kontrolne mehanizme pri odlaganju krivičnog gonjenja i za ulogu oštećenog, kakva je uloga oštećenog. Što se tiče kontrolnih mehanizama, postoji samo unutrašnje. Unutar tužilaštva. Niko spolja to ne kontroliše i to jeste možda argument protiv tog instituta, jeste jedna ozbiljna primjedba da ta institut zaista nema spoljnu kontrolu. Unutrašnja kontrola se svodi na to da se šalju zaista izveštaje republičkom tužilaštvu preko višeg i apelacijnog tužilaštva koji vrše uvid u to kao nešto kontrolišu i druga vrsta pregleda rada, znači tužilaštva kontrola primjene oportuniteta, ali radi se samo u okviru tužilaštva. Što se tiče pozicije oštećenog je dosta loša tu. Zaista mogu tužilaci osumnjičeni da se dogovore i da se primjene oportunitet, a da se oštećeni uopšte ni ne pita, da ni ne zna, zato u praksi dosta često tužioci vode računa o obeštećenju oštećenog i kao obavezu daju obavezu, znači da se otkloni pričinjena šteta ili da se plati naknada štete. U praksi se ta obaveza dosta često javlja. Oštećeni nema mogućnosti da preuzme gonjenje kao kod klasičnog odbacivanja krivične prijave. Tako da je oštećenje, čini mi se da je to malo problem celog ovog koncepta zakonika o krivičnom postupku na koji smo prešli 2013. da je pozicija oštećeno, kako bi rekao profesor, običnog građanina, onog malog građanina, jako, jako loše postavljena i da nema adekvatnu zaštitu, ne samo kod oportuniteta, nego tokom celog postupka. Problem komunikacije javnog tužilaštva sa javnosti, mislim da bi tu morao da odgovori neko ko je ovlašćen iz tužilaštva. Zato odgovori, pristali ste za dokument, postoji medijska strategija javnog tužilaštva. Da vam kažem tačno, ne znam kako ona piše. Meni se čini da javno tužilaštvo inače ima ozbiljan problem u komunikaciji sa javnosti, da čak onda kada ima dobru argumentaciju da objasni neke svoje postupke i neke svoje pozicije, to ne radi, a kada bi to uradili, bilo bi nešto sasvim
čak drugačija slika. Sad skoro je bila situacija kada je, su svi mediji pisali kako je Republičko tužilaštvo podnelo tužbu valjda protiv Poverenika za informacije od javnog značaja i tužilaštvo je o tome čutalo, ne ulazujući u to. Znači, međutim, tužilaštvo je postupilo po odluci Poverenika, nije sprečilo, ono je izvršilo i koristilo je jedan pravni mehanizam koji je zakonom propisan. Znači, to tužilaštvo bukvalno ništa nije pogrešilo, ali upravo zbog toga što ćuti, zbog posledica toga je jedno ozbiljno nepoverenje javnosti, ne samo u tužilaštvo, nego u sud, a sa druge strane, zbog vrlo aktivnog nastupa Poverenika, on uživa veliko poverenje javnosti, naročito civilnog sektora i tog dela, i onda praktično to tužilaštvo čak i u onim situacijama kada je možda u pravu gubi svaku bitku, jer kad se nekom ne veruje, a drugome se veruje, onda nemate šanse. Izvini, u prilogu ovome, još svežije nešto i neaktivnost tužilaštva u tom smislu. Evo, u toku noći prethodne, lišeno slobode troje sudija, dva predsednika suda i jedna sudija. U toku noći se oglašava portparol MUP-a i oglašava se Ministarstvo pravde. Tužilaštvo se ne oglašava, a čitav postupak se vodi po zahtevu tužioca za organizovani kriminal. Dakle, mislim da je i tužilac Radovan Lazić u pravu kad kaže da je potreban aktivniji pristup, i vi ste u pravu sigurno. Kad tako nešto govorite, mislim da bi trebalo da bude upravo zbog tužilaštva i zbog javnosti, da bi to trebalo bude aktivniji pristup. Da se ne dozvoli da po zahtevu onog koji sve to sprovodi, da se on ne oglasi, oglase se svi drugi koji učestvuju u tome. Ja mislim da smo ono, što se odnosio na tužilaštvo, uglavnom, možda da sam nešto propustio. Ja, dobro, vidio sam ono, jedna konstatacija ovako malo opšta, jeste da tužilaštvo ako bude malo aktivnije u kreiranju svog imidža u javnosti, neće imidž ovaj u velikoj meri kreirati tabloidi, mislim, koji krši sve. To je sigurno, čim se prazan prostor pojavi. Mogu da vam više kao neko moje naglas razmišljanje. Da li mislite da je moguće pravno, ali kad kažem pravno, to ne znači samo po ovom zakonu, nego što da li je moguće da se čak i promene neki propisi, da, pošto smo zaključili, tužilac ne može da zna da li sam ja budući funkcioner, nego može samo da zna ako sam ja u ovom trenutku funkcioner, da postoje neka preporuka ili ne znam kako bi to već, neki propis koji bi definisao obavezu tužilaštva da, ili da se prosto taj podatak na neki drugi način učini javnim, da kada se postigne bilo koje vrste nagodbe sa javnim funkcionerom, ako je to krivično delo u vezi sa funkcijom koju obavlja. Dakle, ako je u pitanju zloupotreba položaja, ako je u pitanju primanja i davanja mita, ali direktno u vezi sa funkcijom koju obavlja. Da li bi u tom delu nekako moglo tužilaštvo da bude, da ima neku proaktivnu ulogu kada govorimo o obaveštavanju javnosti. Znači, da ne mora javnost da sazna to, jer tu bih se vratio sada na onu vašu konstataciju, šta se dešava da nama, kao novinarima, pojavi se neko, ko nekad bude anonimni izvor, pošalje na mail, mi ne znamo ko je on, ili da bude neki političar iz druge partije, ili čak iz iste partije, ali druga struja, da nam dokument kaže, evo da znaš da je Lazić se nagodio sa tužilaštvom. I onda sada ja sam u poziciji da kao novinar razmišljam o njegovim motivima, odnosno da li je taj neko čekao pravi trenutak pred unutarstranački izbor ili pred parlamentarne, lokalne, da mi da podatak da se Lazić, koji je kandidat za gradonačelnika, zapravo nagodio s tužilaštvom. Neko ko je imao tu informaciju ne mora da bude iz tužilaštva, možda da bude neko ko je prosto prijatelj bio ili šta god, bivši, šta god bude, ali hoću kažem, onda se ostavlja mogućnost onako limitiranog dostavljanja, onako doziranog dostavljanja informacija javnosti. Da li je moguće, znači, da se uredi na taj način da kada je u pitanju javni funkcioner, a predmet je u direktnoj vezi sa funkcijom koju obavlja, da se ta informacija, na primjer, na neki način učini javnosti dostupna? Pa, znači, ta informacija je u principu dostupna javnosti kada se odnosi na konkretan predmet. Znači, vi ne možete da dobijete podatke iz evidencije o licima prema kojima je primenjen imunitet. Ali ako, znači, postavite pitanje tužilaštvu, kako je rešena krivična prijava protiv tog i tog lica zbog tog i tog dela. Ali tu polazimo od pretpostavke. Znači, prvo, da li je tužilaštvo vodilo, da li je vodilo postupak, da li je postupak okončan
i kako je postupak okončan, pošto je to postupak koji je završen, znači tužilaštvo tu nema pravo da vam uskrati informaciju. Tako je, ali to je pod pretpostavkom da ja znam da je krivično djelo počinjeno. Naravno, pa ako vam nekog, vi ste novinar, pa ćete istražiti, pa ćete proveriti. Ne, ali evo, za Jelicu Velaju smo saznali sasvim slučajno. Znači, znači, institucija duboko grla mora i dalje među normama da se... Pa to kažem, ali onda znači ne može institucionalno to da se reši. Ne, institucija, znači, i javni funkcioneri su građani, ne možete vi sada, znači, ja ne znam ni kako bi to odredili, znači, ko je javni funkcioner i prema kome ćemo objavljivati... Ali javni funkcioneri, to je definisano zakonom o agenciji protiv korupcije, tako je, to je definisano ko je javni funkcioner. Ne, to je definisano, ali tu imate preko 3.500 javnih funkcionera u Srbiji, koje je... Da. Ako bih ja kao novinar vam poslala spisak svih funkcionera u Novom Sadu i pitala da li je tužilaštvo vodilo postupak protiv nekog od lica sa spiska, na koji način je to okončano, vi biste imali obavezu da odgovorite. Da. I odgovorio bi vam. Znači, dobili ste podatke da li je protiv tog lica vođen postupak, zbog čega, kada, ili nije, ili je vođen. Ne da samo to dobili, biste i kopiju predmeta ukoliko biste tražili. Ali bi moralo da se navede konkretno ime i prezime i funkcija ili samo da, ili nekako ime se... Ime i prezime, pa moraš. Da, to kažem, moralo to, da se... To su već informacije koje su od javnog značaja, znači za njih neko... Onog trenutka kada je neki predmet određen kao ad acta u tužilaštvu, što više nije po... Nije više podatak koji je nedostupan javnosti. Izvršite vi ovu vidu, Jorgovankin, doktora da vidim. A inače, ovdje samo možda, znači, govorio sam, zaista tužilaštvo ima problem u komunikaciji sa javnosti, mislim, pored ovih, onoga što mu sam govorio ranije, nesamostalnost, znači, loša, zaista ustavna pozicija tužilaštva, da je to jedan od velikih problema i uzroka nekog opšteg nepoverenja javnosti u tužilaštvu. I sad, ja kažem, ja sam sad malo u šizofrenoj poziciji, da mene ovde uglavnom svi učesnici doživljavaju kao predstavnika tužilaštva, što ja ovde nisam. Znači, ja sam ovde došao kao predstavnik udruženja tužilaca i u toj, i sad te pozicije nastupam, a opet udruženje tužilaca, za razliku od tužilaštva, ima mnogo bolju percepciju o javnosti. A sad ja sam ovde zaista bio i jedno i drugo iz pozicija koja je zaista šizofrena. Kako prođe Goran Ilić na svi Goran Ilić se pojavljuje. Mi inače slično prolazimo, da. Možda bi ti trebao, Peđe, da pozoveš nekog istražnog suda. Kad smo se dotakli pitanja funkcionira, često smo svedoci situacija da za ista dela koja postoje koruptivni elementi pokrenu se prekršajni postupci, da se kazne sa nekim minimalnim novčanim kaznom 5.000 dinara, a posle možda nekih elementa za određena krivična dela, pogotovo službene dužnosti, tako da mislim da tužilaštvo nikada ne bi uzeo da ispita. Tako neki slučaj čini on prekršajnom sudu, time njihov problem rešen i tako se... Ne samo tužilaštvo, ne, pazite, ne samo tužilaštvo nego sud, to vam je zabrana dvostrukog vođenja postupka. Znači, ako je za istu stvar prekršajno već osuđen, jer sada je i prekršajno osuđen, to su sudski postupci, i naš zakon i naš ustav uspostavlja zabranu i... Da, mislim da nikada niko im tužio što ne bi čitao neki izveštaj DLI, ali neke druge nezavisne institucije, gde bi videlo da određeni funkcioneri su vršili neka krivična dela za koja su možda DLI prepisao podnam prekršajnu prijavu. Ne, ali ako je okončan prekršajni postupak, onda su... Da, kada nije okončan prekršajni postupak, i onda se niko neće opuštati. Nije, to je delimično tako, dakle, to je do DRI. Ako državna revizorska institucija podnese prekršajnu prijavu umesto krivične prijave, to je onda pitanje za njih zašto to rade ako ima informaciju o izvršenom krivičnom delu. S druge strane, ako tužilaštvo sazna za izvršenje krivičnog dela ili bude podneta krivična prijava dok se prekršajni postupak vodi, to nije smetnja za pokretanje krivičnog postupka. Samo presuđen... Samo presuđen prekršajni postupak je smetnja. Ne, ali znate što je problem? Što tužilaštvo ne može da utiče na tog prekršajnog postupka ako nije podnosila zahteva za pokretanje prekršajnog postupka. I onda bi tužilac mogao da pokrene krivični postupak, u međuvremenu se pravnosnažno okonča prekršajni postupak i napravili ste troškove... Da, ali ja vidim da oni zastaju sa prekršajnim postupkom i čekaju okončanje kako će tužilaštvo... Da, nije da niste u pravu, tu postoji mogućnost zloupotrebe da se u situaciji kada postoje elementi i prekršaj i krivičnog dela, da neko ko podnosi prijavu, podnese prijavu za prekršaj
I naravno da je interes tog koji, protiv kojeg se vodi postupak, da se taj postupak što pre završi, on će biti osuđen za prekršaj i samim tim se neće moći voditi krivični postupak, morat će biti obustavljen. Upravo je to jedan od problema na koji se ukazuje već neko vreme u sudskoj praksi i to zahteva jedan ozbiljan timski rad tužilaštva i policije. Kako će se to do kraja rešiti, ne znam, vidim da je to pokrenuto pitanje. Da li će tužilaštvo da daje nalog u određenoj situaciji da se ide ovako ili onako, jer ako se paralelno vode postupci, dolazimo u situaciju da plaćamo velike penale pred Evropskim sudom za ljudska prava, to je već bilo takvih slučajeva i mislim da će sudska praksa ići upravo u tom pravcu, da će obustavljati krivične postupke ako su elementi prekršaja obuhvaćeni tim postupkom, a taj prekršaj završen. Problem je što tužilaštvo tu nema uvid u to, da li je već vrlo često podneta prekršajna prijava i mislim da bi tu trebalo ove malo, kažem, više edukacije posvetiti sudijama prekršajnih sudova da ne postupaju u predmetima, nego da obaveste da predmet dostave tužilaštvu kada nađu da se radi... A još pre, kad ima elemenata jednog i drugog, da policajac ne podnosi sam prijavu, nego se konsultuje sa Radovanom Lazićem, pa kaže, Radovane, šta ti misliš, da li ovako ili onako? To kad budete samostalni. Policajac najčešće tu nije problem. Tu je problem, najveći problem je bio carina i problem su državna revizorska institucija i druge institucije koje nemaju direktnu komunikaciju sa tužilaštvom. Dakle, morate se bolje povezati, to je suština cele priče. Ništa, hvala svima što su učestvovali u ovome. Ja bih lično volao, napomenuo bih još jednu stvar. Mi smo planirali seriju 6 skupova, od toga 3 bi trebalo da budu na fakultetima, 3 su namenjena ovako stručno, odnosno ako mogu kažem široj javnosti. Ovo je skup u Novom Sadu koji je bio namenjen široj javnosti, imat ćemo još jedan u Novom Sadu namenjen studentima. Ukoliko bilo ko od vas ima pitanja, ne znam ko će biti tu uvodničar, odnosno ko će biti gost i sigurno neće biti zabranjeno i da kažemo ne možete, ne može niko od vas doći, mogu samo studenti. S jedne strane, znači, voleo bih da i vi učestvujete, možda se setite umeđu vremenu još nečega. S druge strane, ako imate neka pitanja, da dostavite meni kako bih probao da to pripremim i da otvorimo tu temu na narednom skupu, koji na kraju kraja može biti i u Beogradu ili u Nišu, da vidimo, da uporedimo kakve ćemo odgovore dobiti i ako budete imali neko rešenje, možda predlog rešenja, da razmislimo i o tome. Hvala još jednom svima. Hvala.